Radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2361-5361, pozivni za Beograd 011. Oni kažu da je sve uzbudno što rađeno, da smo nepošteni, da smo dobro bolje pošteni. On je danas sama naša da, obaveza kao ozbiljnih i odgovornih ljudi. Uzbudno! Emergency, everybody to get from street. Uzbudno! Švaba jaše, švaba jaše, crno konja, crno konja, oteka se sva Evropa. Uzbuna! Uzbuna! Ustani, kreni, stražari su otprovani, konji su spremni. Ustani, kreni, magazin i glavani zora tu meni. Uzbuna! Uzbuna! Hoće da bude podloga. Dobro veče, evo još jedne uzbune sa vama. Večeras za vas ću biti tonac. Šalim se, tu je Aleksandra i tonac i Velja. Ostali deo ekipe se rastrča u kut koji neki stižu, neki se probijaju kroz smetove. Zima je velika. Traje do 21. marta, a vidite kakva je temperatura. Šalim se, Nidža je postao tata po drugi put. Opet mu čestitamo i ovom prilikom. Dobio je sina prošlog utorka, pa nismo bili tu, a Goran misli da je emisija od 10. Evo sad mi se javio. Posle svih ovih godina, kaže, pa ja mislio emisija od 10. A dobro, otkud on to zna. Tako da, eto, vidite i sami. Šta će bude tema emisije, kao i uvek, slobodni sastav, znači možemo da pričamo o čemu god hoćemo, ali da se trudimo da neku pametnu prozborimo. Vidite koja je situacija, šta se dešava, sve po starom, u suštini, ovo zahuktava se, ovo predizborno ludilo. Evo da pozdravimo našeg slušatelja koji se predstavlja kao Marinko Rokvić sa odgovarajućim avatarom, koji je pitao, evo ide uzbuna, jeste, tako je. Šta se dešava? Predizborno ludilo, zamajavanje naroda, oko glupih stvari, da li je uradio ovo, šta je rekao, gde je bilo dok nam proturaju loptu kroz noge, mora da će promuvaju opet za ovo predizborno vreme, nešto što bi ovako inače skrenulo malo više pažnje, kao što je ova ratifikacija. Sporazum od prošle godine sa NATO paktom, po kome NATO pakt ovde može da radi šta hoće, može da koristi državne državno vlastištvo u svoju svrhu i tako dalje, da ne odgovara, imaju jednostavno ni krivično ni prekršajno njihovi pripadnici NATO-a, tako da ako želite da naudite komši ili nekom gledajte nekako da se na neki način stavite u strukture NATO-a i onda niste krivično odgovorni. Kaže, ja sam iz NATO-a. Znači, to je ovde više sada nego da ste iz vladajuće stranke. To polako sad imaju svi, to nije više fora. To je nekad bilo za vreme slobe, ono, svi su bili SPS, pa onda ovi kao to nije vredilo ništa. Ono, kad izvodiš člansku kartu SPS-a, ono, bilo je da izvodiš posle jula, kao, a pa ti si julovac, dobro. Sad je kao SNS, ali dobro, kaže, sad si NATO-ovac. Može. Ideš kroz crveno, prolaziš, nije problem. Ti to radiš zbog mira u svetu, borba protiv terorizma, pijan, voziš auto. I tako. To je ta sloboda. I to je ta budućnost koja nas čeka svojim NATO-ovcima. I malo mi neobično da pričam na suvo, jel ima neka podloga? Pusti Šabana Šaulića. Daj bilo šta, samo ide nešto, čujem sam sebe kako odjekujem uopšte i ne znam da li je tu neko sa nama od vernih slušalaca ili sam ja ostao ovde slav i pričam jer idemo u program, idemo, super. Ne idemo, pa dobro, tako je i lepše. Ja nisam ni prekidao da pričam od jutros, to ja radim svesno i namerno. Kažem, evo, dešavanja su ta, vidite, ovo situacija, eto, još jedna tema koju bi valjalo razmotriti. Super, može. Ja ću špricati.
Situacija ova globalna. Ova globalna postaje jako zanimljiva, da kažem po znacima navoda. Situacija u Siriji se komplikuje i dalje. Uvode se igrači novi. Videli ste saopštenje ruskog patrijarha i tako dalje. Znači, jako je ozbiljna situacija. Izgleda da je plan sledeći. Mi sad to analiziramo, pa sad ne znam da li smo pravo, evo vi se javite pa kažete svoje mišljenje. Turska se polako uvodi u konflikt sa Rusijom. Znači, Turska od 80 miliona stanovnika treba da se konfrontira sa Rusijom na konvencionalan način i to je otprilike neki dogovor koji će da bude da Rusija ne upotrebljava taktičko nuklearno naoružanje, a da NATO pak se ne meša u tom sukobu s idejom da će međusobno u nekom, to je već prilično veliki rat, Rusija i Turska da se iscrpaju na neki način, tako da se ruska vlast oslabi i sa otvaranje još po nekog žarišta tipa Ukrajine, da konačno dođe do fragmentacije ruske strukture moći. I Rusija za sad pametno igra sa tim, bojim se da ako dođe do tog scenarija, da je tu i upotreba tog taktičkog nuklearnog naoružanja, nažalost, postaje, koliko to god suludo zvučilo, neko rešenje. Tako da nas čekaju vesela vremena, izbeglaje, opet cepaju ovdje kroz centar grada, ja sam vidio, ići sam tu, išao montao se oko ovog ekonomskog fakulteta i vidim jedno 200 ovih takozvanih emigranata, sve su to momci od između 20 i 30 godina. Vidim po stavu njihovom da oni nikog tu ne zarezuju, da oni jednostavno, eto, zašto su došli u centar Beograda? To su nesuvisla objašnjenja, znači ima sad organizovan prevoz Preševo Šid, oni dolaze tu u centar, znači rade. Destabilizacija ovog prostora se radi smisleno. Onaj scenario, sjetite se, prošle godine prosek izbjeglica u danu u piku je bio između 8-12 hiljada. E sad zamislite najavljeno zatvaranje granica, 3 dana blokade, 30 do 50 hiljada izbjeglica. 3-4 dana, tako Republika Srpska, kad ih budu skrenuli prvo s ovog prelaza kod Kšida prema BiH, pa tamo jedna blokada, tamo već imamo one i tako kompletno spremno sve za čarlamu, tako da i vi razmislite kako se za to spremate, šta razmišljate i koliko su smešni ovi, da kažem, izbori te radnje. Ovi koji su bili u vojsci, prisjetite se malo nekih veština koje ste tamo naučili. Vi koji niste bili, malo se zainteresujete od ovih. I tako, malo se družite po tom pitanju. To je nešto što mislim da, nažalost, će nam trebati uskoro opet, ali ovo se ubrzava. Rešenja nema nigde. Evropa nema rešenja ni za šta. Nema ni rešenje NATO pakt, oni samo produkuju probleme. Evo, pozdrav za Žiku Žikića, kaže, slušamo se, hvala. Stojan kaže, jesi vidio da sam ti gledao Narodni jezik kad si čitao onaj list papira? Aha, nisam vidio, Stojane, ne znam koji list papira sam čitao. Kako je dobro, to ono moje epohalno izlaganje, ti si nazivaš listom papira, čovječ. A, stvarno si, ja sam mislio da si se udivio mom izlaganju, a ti kaže, kad si čitao onaj list papira, znam i kakav ti je komentar, ne moram ni da ga gledam. Sve mi je jasno. Tako da, eto, to su neki stvari koje se dešavaju. Kažem vam, nemojte sada da podlegnete ovoj ludačkoj predizbornoj i izbornoj atmosferi u širenju nekih konfrontacija. Gledajte malo da međusobno se izmirite, da nešto konstruktivno napravite, da napravite neku poziciju, da imam tekuće vode i mogućnosti da se preživi u slučaju nestanka struje i vode u velikim gradovima.
kako da sami proizvodite neku hranu. Eto, bavite se nekim konstruktivnim stvarima. Nemojte da idete sad tim duhom podele. Ovi su ovakvi, ovi su onaki. Ceo sistem je truo. To mi je jasno. To je sad očigledno. Ne truo kod nas. Zato što su akteri sistema kod nas ovaj, truli, pa je sistem truo zbog njih. Ne, sistem je truo kao takav globalno. Taj sistem parlamentarne demokratije i tog takozvanog ovaj, načina vladanja doživio fijasko svuda u svetu. Iako pogledate sve efikasne države, tamo nema ništa od toga. Ovaj, u Rusiji, hvala Bogu, u Kini. Znači, takav vid vladavine naroda. Pazite, vladavina demokratije inače znači vladavina naroda. Sad, vladavina naroda može da bude uspostavljena i kroz nekog suverena, recimo, pravoslavci veruju da ovaj se vladavina naroda kroz volju Božju tvori preko Božjeg pomazanika, odnosno krunisane glave, na primjer. I to je vladavina naroda. Nije vladavina naroda zbir neartikulisanih, izmanipulisanih volja nekih pojedinaca koji izlaze na izbore. To je samo možda zbir njihovih opsena, njihovih ovaj uverenja u svetu senki, ovaj, kao nešto je on neko razmatrao, nema, aha, evo nam ga Stojan. Alo? Alo? Stojane, malo te imitiram, ali. Alo? Alo? Dobar večer. Dobar večer. Pa gde si bre, Stojane, šta radiš, čoveče? Je li to Radio Ljubuški? Jeste. Štovani gledatelji. Ovde i priopćenici. Priopćenici. Krugovalna postaja, Ljubuški, to si mislio da kažeš. A, naška. A jel to Ludvig Pavlović možda nam reći? Gde njega nađe, Anđeli, s nama, kad spomenješ to. Nije, brate, ovde četnička postaja Černomerec, to je na opštinu u Zagrebu. Pazi, molim te, onaj Ustaša 72. što su upao Jugoslaviju. Da, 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 da. Ludvig Pavlović, Leo Petrović. Leo Petrović i Žilijen Jovanović. Ustaše. Pa da, pa koga oni imaju? Pa dobro, pa šta ćeš, Ustaše su ti priče o najbolesnijem konvertitstvu ikad je. E, brati, Ljube, nešto mi ti bilo žao, pa rekao, daj vam se javim, vidim. Pa jest, brate, sada pričam sam sa sobom. No, ja sam se već zapitao da mi se nisu javili ruke, kod ima nekog ili sluša, bre, ovo neko. Dobro. Hvala ti, drug si je. Đole, moj drug. Da, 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 znao sam da me nećeš izneveriti. Kića i Mića. Da, ti misliš da Mića samo spava. Sve, kvrc! A on čeka da ti zaspiš. Čekaj, ajde reci mi malo tvoje stavove povodom ovih spomenutih. Vidiš, ajmo ovo, znam što tebe interesuje, malo šira slika, Sirija Incorporated. Vidiš kako se zakuvava. Znaš šta da ti kažem, bit će ova godina, ova ili možda iduća, veoma, veoma prelomna u svjetskoj istoriji. Da. Imam neki osjećaj. Da. Mislim da će doći do tog rata među Turaka i Rusa, da će se tu umešati i Grci, morat će hteli ne hteli. Da, da. Da će se tu NATO posle prišljamčiti. Ko zna šta sve tu može da se odigra. A kako ti se čini ova priča koju sam ja malo pre plasirao, da je projekcija da se izazove rat između i ta namera je očigledna postala od obaranja ruskog aviona i one provokacije neviđene, je li tako? Pa pazi, ja verujem sve što je deda Milo je rekao 93. Pa ti onda veruješ i u švabama, švabe u jendeci, kaže, neće da bude toliko jendeka koliko će švaba da leži. E, slušaj, i švabica u kelnu. Bio je mart 93. Ja čitam knjigu Bit će tumbanje po celom svetu, deda Milo je. Aha. Piše onde, Rusi će zarate s Turci i prvi će posle 45. da opale atomsku bombu po Turcima. Izgleda, tako brate. Tako se deda Milo izrazio. Stvarno je napisao to? A? Jel stvarno to pisao deda Milo ili je to tvoja slobodna interpretacija? Ozbiljno tako pisao.
Pa, ovo, ili je Deda Milo je šljako za KGB, ili je stvarno ovaj... Kaže... bio vidovic. Znači, gde će Disby rat? Dole gde je pakao i gde gori ispod zemlje. No, kao, pa ovaj ga novinar pita, misliš da ima nafte? Pa kaže, pa jes, jes to. Da, lepo je to, on iz Ubado je. Imaš ti tu neku, daj da to, ovaj... Dobro je ta to... Ta knjiga se zvala Biće tumbanje po celom svetu i čitao sam je. Mala knjižica, nema možda od 70 strana, razumeš? Ovaj, stvarno je to pisalo, jeboti, kad setim. Maturi kao da je gledao, e. Da, ili je mnogo znao dobro da računa i sabio da je bio dobar matematičar ili je bio vidovit, opet kažu. Možda su ga zato izvali Deda Milo je vidovit. Šta ćeš ga znati? Pa ne, pa logično je, pazi. Evo, gledaj sad ti... Idite, otvorite Gorana vrata prvo. Ma jo, bre, kak, nek čeka, nije zaslužio. A nije, ovo što se čuje u ovi urlici, to su ti ovaj, tramvajske šine, ne znam šta se čuje ovo. A, jeli. Da. Mi smo ovde u podzemlju, mi rovarimo. Kopamo tunel prema vladi. Da li mi dozvoljavaš da te uvredim? Pretim? Slobodno, izvoli. Saspi mi to u lice. Nekih 82% fizički podsjećaš na Ivicu Dačića. Čoveče, znači gledao si snimak onaj. Da. Brate, baš si me uredio je. Pazi, po gabaritima, možda da, ovako, malo sam ružniji u licu. Biću prema sebi. Gledao si onaj snimak, kad sam čitao onaj papir, kako si se... A jes, onaj papir. I to ono papirček. Da je bio makar papir. Još, još samo da si počeo da pričaš, bilo i deda i unuk. Pošli moć. Da. Pa morao sam da... Pa, ko je? Onog poslanika i njegove priče. Ja, da, gde se njega seti, evo. Da, ono još iz one male sale skupštine, kad je to bilo pred 100 godina. Pa ne znam, ja nekako... Poučna priča. Kaže, meni je mozak zarobljen. Ovo je neko je tvoj light zone. U, ali tebi lepo je. Koliko imaš godina? U toj prošlosti. A? Koliko imaš godina u toj prošlosti? Koliko si imao godina 91. 17. Pa ti si adolescent. Ti imaš mozak jednog adolescenta. Sa svim reperkusijama. Pa dobro, ali... Znači, sad ti kad vidiš Zoranu, ja vidim zašto si ti onako impulsivan. Tebe bio hormon. Čoč. Zorano, 17. Pazi, kako da ti čekao kažem? Je lovac dugo u zanusu šaputao. Više namenska osoba, žena, razumeš? I može aj. I za pihtije, može i za krevet, može i za zavrzivačka kukreć. Au, brat. Ti je baš voliš ove. Na različite načine. Ove, ne znam ko je ovaj, šta mi je bilo zanimljivo, da je neki ruski sajt ovaj, ili neki analitičar, zaboravi, komentarišući njenu političku pojavu, dodao je epitet atraktivna. Pazi, to je nova estetika, atraktivna, kaže Zorana Mihajlović. Što se vraćamo onim pravim ženskim atributima, znači ono, da nije baš neka, razumeš, usukana, što bi rekao narod. Nego ima je, brate. A? Misliš, nije neka suvonja, onako, kograna. Da, nego ono, zdrava, zadrigla. Šteta što nije ostala negde da rađa decu, nego i da blebeće. Možda bi onaj bolji deo sebe ostvarila tim putem. Šta misliš, sigurno? Pa da ti kažem, što bi rekli, gore je ovi moji sa sela, oni za takve, one rasne žene kažu roksulja. Kako? Tako, roksulja. Roksulja? Da. Dobro, nadam se da je to nešto dobro. Pa kako nije? Rasna, da. Mislim, da, ovo roksulja, kad bi rekao ovde po blokovima, znaš. A znam, da. Nije toliko ovaj... Da. Nije popularno, baš. Pa da. Znaš što sam htio da kažem, ja ovako kao jedan autentičan seljak čovjek. Ja sam, kaže, čovjek seljak. A mislim da ovo... Neće moći da zaobiđe ni nas kad se budu dokaći. Pa ja se nadam, Ja se nadam da neće zaobići, mislim, Bože me oprosti. Ali mislim da ovaj narod, evo danas sam se baš čuo s jednim drugarom i prisetili smo se tih vremena, da samo u tim nekim stišnjenjima
što istorijskim, što duhovnim, pokazuje ono najlepše iz sebe. I tako da, čim te stege okolnosti nekako popuste, da mi ne moramo da se preispitujemo i dođemo do te... Mislim, ne vidim razlog da se, da se krljaju dole na Dardanelima i na, na Galipolju kroz Bosforski prolaz s atomskim bombama, da vamo 150-200 km bude mirno. Pa, ja mislim da ćemo onda svi mi sa Balkana da duvamo. Odavde, mislim, u radioaktivni oblak da ode tamo dole, samo da ne dune vetar prema nama. Ne, ali vidi, gledaj, realno, radi se destabilizacija celog Balkana. Evo, znači, čista analiza, vidi. Hrvati, ko, znamo da su kolonija, da ne mogu da šuknu, da to im nisu naredili Amerikanci i Nemci. Odnosno, sad direktno rade Amerikanci, više ne, nema vremena za ove nemačke posrednike. Ne znam, lepo da izgovaraju neke reči, pa tako da odmah na engleskom pričaju. I sad pojačava se ta neka antisrpska retorika do granice historije. Histerije, si primetio to? Pa znaš šta, vidim u Hrvatskoj. Zašto to? Zašto se to radi sad, evo u Hrvatskoj? Pazi, znači, neko je dao nalog ovim njihovim konjušarima da moraju sad to da na takav način da njište iz štale. Ne znam šta, ide čoveče, sve su pobili i protirali po krste. Ne, ali vidi, gledaj, ajde da razmislimo, gledaj, vidi, znači ti si nalogodavac, evo ti si taj neki pretpostavljeni Amerikanac, Nemac, neki tamo u strukturi moći koji izdaje naredbu političkim krugovima predstavnice da povedu jednu vrstu politike kroz pojačanu ekstremnu retoriku. Zašto? Zašto to radiš? Zašto to radiš? Znači, šta ti je cilj? Jedini cilj koji se vidi je destabilizacija odnosa, je li tako? Znači, rastu tenzije. Posledica takve... Znači, koga će najlakše da nahuškaju na Srbe, Hrvati. Tako je. Znači, evo, Hrvatsku smo apsolvirali, idemo dole Bosna. Vidiš, kroz zadržavanje lažnog mita o srebrničkom genocidu, I epohalnom zločinu koji smo mi naravno učestvovali nesretno, nerazumevajući kontekst epohalni, šta je to u stvari, oni stvaraju jedan nepremostiv jaz između muslimana i Srba i stvaraju animozitete do granice pucanja. Vidiš da se svaka prilika koristi da se stvori veliki animozitet prema pogotovo Republici Srpskoj, Srbima kao genocidnom elementu, znači Bosnu već imaš na granici, već je bila na granici pucanja i zamisli sad kad budu skrenuli ovaj izbjeglički i dodaš im 35.000 mladih, a moguće i naoružanih Arapa iz Sirije. Kad će ovaj referendum u Bosni da bude? Pa evo, to je zakazano sad za proleće. E onda idemo na Crnu Goru. U Crnoj Gori znamo svi kakva je situacija, demonstracije, ludilo, tenzije. Oduzimanje crkve. Oduzimanje. Zamisli sad, baš neko se setio, baš sada u ovom trenutku da pokrene zakon o crkvenoj imovini, o tako dalje, o registraciji, o verskim zajednicama, odnosno, znači, po kojoj dolazi u pitanje imovinu Srpske pravoslavne crkve i tako. Znači, opet tenzija. Znači, ne treba čovjek da bude mnogo pametan da shvati da će taj narod, da izazoveš... Pazi, ja i ti smo matori konji, sećaš se prije 88. Ne, mi nismo matori, mi smo samo konji. Mladi smo mi. Konji. Wild horses. Da. Da li kažem pastuvi, ali ajde, ovo je sad mladi konji. Pokret mladi konja. Štajerci. Da. Nijemo i štajerci, oni su štalama. Mi trčimo po livadi. Ovi sad, kažem ti, njište i štale, oni su već prepitomljeni, mi smo divlji. Sjećaš se 89-90? Ko da je 91. je bilo sjećaš? Situacija, tenzija, znači ja osjećam ono 89-90. Osjećaš to u vazduhu? Sve sam ja ovo već video. I ove ljude, i ovaj narod. A jeste, upravo si, to je to. Lepo si to asocirao. Znači, može čovjek da prepozna ta ciklična kretanja u istoriji, te kružna, ta kružna kretanja koja se ponavljaju. Znači, ono što kažu, istorija se ponavlja i ko ume da čita između redova, može da prepozna šablon ponavljanja istorije. Tako i ja vidim u svemu
da se Srbima opet sprema neki neki egzodus, neki genocid, neki rat, ne znam da, što će to... Pa ja ne verujem, pazi, da nas, da nas čeka neko rokanje, to nas čeka, to, ovaj, to je neminovno, ali ovaj, mislim da će ovog puta ono što smo rekli čarlama biti malo šira, neće više to biti balkanska isključivo čarlama. Da, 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 sad su Rusi, ovaj, debelo su se, ovaj, jel, da kažu. Pazi, to je sad mnogo bitno ono što si spomenuo, kad se izazove taj balkanski, ovaj, kad eksplodira to bure, tu su biti uključeni i Grci, znaš. Sad, u kojoj će Grci paradigmi, oni osjećajem, srcem pripadaju, da kažem, tom pravoslavnom, pa i ruskom svetu. Situacija sa Bugarima je isto interesantna. To je jako interesantna zemlja, Rumunija, šta će biti tu. Znači, od toga mnogo zavisi, tu postoji mnogo nepoznatih faktora, gde mi, ja mislim, imamo realne pretpostavke da uz jednu odlučnu borbu da se odbranimo. Zašto? Nemoj se iznenaditi sutra ako ti ujutro osvane konvoj tenkova u pravcu Rumunije, američkih. Pa vidi da ti kažem, dizat ćemo ih u vazduh. To im kažemo sad ovako otvoreno i javno. Neće, oni baš ovuda da prolaze. Džaba njima ovaj... Džaba njima ovaj sad ovaj sporazum. Jo, vrati, to kad... Jove, vrate, nemoj da se lažemo. Nema te energije u narodu koja bi... Ima, ima, vidjet ćeš. Ovaj, to je isto bilo, sjeti se 99. Evo, kad smo kod tih istorijskih reminiscencija. Sjeti se 99. i koja je energija bila u narodu? Kljok. Jesi sjećaš to? Pre rata. Znači, pre rata narod je bio tako kljoknut, zato što je ono doživio razna razočarenja, bio je egzodus Srba iz Krajine, bio je onakav Dejtonski sporazum koji se tada doživljavao maltene kao izdaja srpskih interesa, onda ima se one izborne krađe, izduvavanje naroda 96. na 7. Je sećiš toga? Protesta u Beogradu jeste, dočeka srpske nove godine, da je bila neka energetska katarza, da je narod tu eksplodirala, ta neka energija koja nije dala ovaj, nikakvog efekta i svi su mislili da će posle toga nastupiti to vreme uninije koje jednostavno Srbi su spremni. Zato su ovi i koji su računali s tim, naši neprijatelji, procenili da je pravo vreme da nas dovrše. I onda se deši nešto sa Srbima, što se uvek sa Srbima desi u tim, kažem, časovima istorijskih i duhovnih i materijalnih stišnjenja i stešnjenja, a to je da oni pokažu neko svoje lice koji ga i sami nisu svjesni i koji su i sami zaboravili da postoje. Taj duh slobode preobrazi sve i odjedan put ta nacija ovaj, tih malodušnih, tih dekadentnih ljudi postaje nacija odlučnih boraca. Be. Samo ti kažem jednu stvar, šta ja lično mislim. Vidu si kako se vojska ponela, evo ja sam bio tad, baš danas pričam s drugom koji je sa mnom bio u jedinici, znači to je fascinantno, znači evo čovjek mi je danas baš tu s kojim se nisam dugo ni video, kaže, veruj mi da ta neka tri meseca tada su mu to neki od najlepših iskustva u životu, da seća se tih ljudi koji su učestvovali u tome, koji su, eto, krenuli svesno u nešto da brane, nešto, ne, razumeš, znači, to je bilo nešto prelepo u suštini. Da ti kažem šta mislim, ovaj sporazum o, kako se zove, o pravasku... Kako se zove taj sporazum? IPAP, jeste. IPAP. Ja mislim da je to... Ovaj... Kaže Dragan P, samo ti kažem, ovo dobra fura, kaže Stojan Tarabić. To zbog Deda Miloje. Ovo je samo dobra fora da se prikrije prava namera, a to je konačan ulazak i formalna na trupa NATO pakta na teritoriju Srbije i ona prava istinska okupacija. Tako znači, je. Neće to... To će se slažem. To će možda u prvih par meseci da prolaze tu i tamo, a onda će ovdje da se sjate na mesec. Ne, vidi, druže, prvi put, kad ja se slažem tu s tom, znači prvi put ako budu ovdje krenuli da prolaze NATO pakt, ovi tenkovi, bez otpora. Znači, pazi, jedno je, si čuo onaj za izraz, kaže... zakon šumom, život drumom. Znači,
ne može neko pravilo da bude toliko van realnih društvenih, državnih, narodnih nekih tokova, razmišljanja, poimanja, običaja, ako želi da bude realno. Znači, ako ti doneseš zakon, brate, koji je nesprovodiv, znači, tako ti sa NATO paktom, to ne može da se nametne milo. Možeš ti to zaviješ u 100 zakona. Znači, to jednostavno ne može da prođe. Znači, ti ćeš da imaš otokidač, bit će ljudi koji će da veruj mi, i omladina, da se na to da reaguje. Znači, pazi, da ćemo da stradamo, stradat ćemo. Nije to najgore što može da nam se desi. Ljudi ovde nikako da shvate da nije najgore ono što može da se desi rat. Najgore što može da se desi je duhovna propast i smrt. A ne, to je ovakav mir nešto najgore. Evo ti utorak, najnovija vest da ti pročitam. O migrantima ovim koje sam ti juče opisao, ako si slušao juče kako sam ih vidio. Kaže, migranti pokušali opljačkati prodavnicu, izboden policajac. Jedan policajac dobio je teške telesne povrede u pokušaju da spreči pljačku Beograda. Prva drama odigla se oko 15 časova u Dečanskoj ulici u Beogradu. Migrant iz Iraka pokušao da je u sprednju nožem opljačka ranjog, ali ga u tome osvetila dva policajca koji su sigurno slučaju tu zadekli. Pokušavajući da savladaju pljačaška, obojica su proleteli kroz izlog lokala, pri čemu su zadobili brojne posekotine. Znači, bila tuča sa migrantima. Već je počelo, kažem ti. Divljaci su to, čoveče, nije to civilizovano kao ovde ovaj evropski deo stanovništva. Stanovništvo u Evropi. Znači, oni su dole navikli na Norda, kolju da ubijaju. Da. Pošto su iz rata, razumeš, dole je, to je sve ludo. Sve pijano, drogi rano, a? Nego, na šta, brati, što bi se reklo, sjeci među sa najtanji, ako ne budu uzeli ponikve na Tari, Jaljinoviće na Sjenici gore aerodrome i leteli sa pantovima vuda po ceo dan. Neće, pored tebe živa. Ti to živ dočekati nećeš. Ja se nadam da će se pre toga makar zunuti sa jedno 100 kila eksploziva, brate. I po kile rakije. 100 kila eksploziva u njihovu, brate. Eto, to je to. Kao toliko od mene idem da se ispišem. A znači, pazi, to su aerodromi koji su, da kažem... Toliko IPAP sporazum. kako da kažem, najistureniji, najbitniji u Srbiji. Tara je na nadmorskoj visini, ta aerodrom je nekih 1000 i nešto metara. Da. Nu da. Pa naravno, ne. Pešterskog visorama smatraju, kažu, krovom Balkana, tako je zovu. Neko pa da, ja inače slučajno znam te položaje radarske, nešto sam, kad sam bio u vojci, sećam se toga, malo da ne spominjem. Kaže, pazi sad ovo, kaže Skoplje, 16. februar, a to nam upućuje pozdrav za našeg slušalca Miloša, i šta kaže u Skoplju? Kaže, Skoplje, 16. februar, dvoglavi crni orao. Dvoglavi orao otkriven je danas u skopskoj opštini Čajir, u kojoj je na vlasti najveća partija Albanaca u Makedoniji. Demokratska unija za integraciju, kako je prenela televizija Telma, spomenik crnog dvoglavog orla, koji je simbol albanskog naroda otkriven je na okretnici u Topanskom polju, uz mnogo govora, albanski pesma, aplauze i ovacije predstavnih građana. Lider Duj Ali Ahmet je poručio da Albanci treba da budu ponosni na postavljanje spomenika dvoglavom orlu u čast obeležavanja 15-godišnjice od početka konflikta u Tanuševcima. Brate, znači oni postavljaju gvozdenog orla obeležavajući 15 godina ovog terorističkog akta, znaš, u Tanoševcima, kad su išli odavde ovi tigrovi da ih peglaju. No. Ima li bolji način da se obeleži ovaj dan, pitao je prisutni Ahmeti, predsednik Zanke koja sa VMRO DPMN čini vladajuću koaliciju Makedoniju. U Tanoševci, mesto u blizini Skoplja, 16. februara 2001. godine, počeo oružani sukob napadom uniformisanih Albanaca na odlazak muče koji je na pripadnik makedonske policije, sukob je trajao do 13. augusta, završen je potpisivanjem Ohridskog sporazuma koji je proširen na prava Albanaca u Makedoniji. Eto. Slučajno. Kaže, jel slučajno što nisi pisao tetki dve godine? Znači, nije slučajno. Znači, zakuvavaju i u Makedoniju. Znaš šta, Boga mi do kraja ove godine svašta možda se desi. Znači, odustao si u sledeći, vratili smo se novu. Pa, rekao sam ovo. Da.
Ja mogu sad da budem baš precizan, ali osjećam u vazduhu da li ova, da li iduća, ali moguće je da do kraja ove godine, nešto sam s Milanom pričao. Naravno, s Milanom Milenkovićem i njegova predviđanja su kraj ove godine. Da, pa ja sam bliži ovoj godini, iskreno ti kažem, zato što... Moguće da će Turci grnuti u Siriju, upasti sa 15-20 hiljada vojnika, da će ovi Rusi da reaguju, Iran da reaguje. Vidi, Rusi ne mogu da dopuste da ovi ulaze tamo sa svojom vojskom. Jer ako to uspostave kao kriterijum, Rusi će im i bazo i umešat će se ozbiljno u konflikt i tako dalje. Rusi dole nemaju efektiva da brane svoj kontingent u Siriji pored onog aerodroma, ali tako? Nemaju kontingent vojni u smislu jedinica artiljerije, pešadije i tako dalje. Ali zato mogu da ih grunu sa severa. Što će i durati. Crnomorska flota. Yes. Pa ne, su crnomorski, imaju desantne, vazdušno-desantne jedinice koje su spremne. Vojkan Stojadinović nas pozdravlja. Kaže, on misli da je ključ Balkana Grčka, jer jedino grčki narod ima snage da udari i izbaci vlast. Nešto slično što pokušava Srbi i Crne Gore. Mi svi ostali na Balkanu čutimo. Kad Grci izbaci vlast i uvedu narodnu vlast, tada će ih napasti NATO i Turska. Tada će se Rusiju mešati, dovoriti se nekoliko frontera od Bliskog istoka i Jadranskog mora. Mislim da će to da se desi uskoro. Dobro, to je jedna od stvari. S tim da ovo sa Turskom, tu imamo jasne, otvorene pretnje. Vidio si, znači oni otvoreno tvrde. Ne znam da li pratite situaciju oko Alepa. Znači, očekuje se, ovi su uzeli ta danas i juče mesta, u stvari danas, prepodnevnim časovima, znači faktički ono mestašce koje je ključ, da kažemo, Alepa. I znači, i drže onaj aerodrom Kurdi, a Turci su im rekli da moraju da se povuku odatle. Zato što onda Turci zatvaraju svoju priču. I znači, Turci nemaju mnogo vremena ako će da ulaze da čekaju, razumeš? Tako da tu će stvari neke vrlo brzo... Mene samo zanima kad dođe do tog sukoba, doće sigurno Rusi, Turci i ostatak Iran, Saudi Arabija, NATO pakt. Šta će biti okidač, varnica za Balkan? To me zanima. Pa tu toliko ima varnica, brate, da će... Kažem ti, znači, cilj... Moramo uvek da se vratimo šta je cilj teme. Znači, cilj teme je oslabiti Rusiju. U nadi da će Rusija voditi jedan dug, iscrpljujući rat koji će da je iscrpi u ekonomskom smislu, da njena ekonomija postane neodrživa i da uz prisustvo sankcija koje su uvedene, Rusija kolabrira posle određenog perioda, kao što je se desilo u Prvom svetskom ratu, kad su u sred ratnih napora komunisti podigli lažnu revoluciju i Rusiju izbacili iz rata, izgubili vekovne ruske teritorije, naneli ogromnu štetu, ili tako. Znači, to je cilj temelj. Onda će morati tu da rade atomke. A to ti kažem, Rusi u tom scenariju konvencionalnog rata sa Turcima, oni su jači, ali za to je potrebno vreme. Njima će trebati neki asimetrični, što Putin voli da kaže odgovor. U tom smislu, znaš. Znači, mora će makar ono jedna, dve kilotonke da se baci. Znači. Evo kaže šta je Kerry tražio od Lavrova. Čitamo. I to piše jedan Israel Shamir. Najveći umetnost u kockarskoj igri umeti zaustaviti. Da ne izgubiš sve do poslednje pare, pa da posle mora poznaniš. Ne samo da je rusko oružje ostvarilo bezitu pobedu, pa još praktično bez gubitaka, ne samo da je Sirija spašena od nestanka, šta više, Rusija je uspjela tokom kratkotrajne kampanje povratiti svoje utjece i svoje mesto među velikim silama. Rusija je pristala na primirje, ona će stupiti na snagu za nedelju dana i u preostalih nedelju dana Asadove snage imaju odrečene ruke da pritiskuje alepski džak, dok se iz njega ne začuje celjenje. Ima vremena da se očiste džepovi otpora između Alepa i Homsa, da se iznađe u tursku granicu, da tih nedelju dana bojovnici imaju šansu da pobegnu u tursku prevaru. Sada su Sada je u Siriji mariupoljski moment. Sećate se, Kijev je prošle godine bio da započne pregovore dok ruski dobrovoljci nisu zavali predgrađe Mariupolja. A onda je Porošenko jednom poželio pregovore. A dobro, ovom sad misli, evo viš, da će ovaj sporazum o obustavi vatre zaživeti. A sada, Kerry traži da Rusi ne diraju taj azatski koridor. A to je između Kurda i ovih jedinica ISIL-a. Postoji taj azatski koridor
koji drže pobunjenici, takozvana umirena opozicija, i on izlazi na delove Alepa koji kontroliš. Aj sad, odo smo suviše ovaj... Ali eto, to je, znači, dole sad ogromna čarlama. Znači, pazi, ovi ako zauzmu to, izbacuju Tursku iz igre, je li tako? Da, ali pazi, nisam baš nešto upućen. Koliko još sirijske teritorije kontroliše Islamska država? Pa manji deo mnogo nego što je bilo, ali ovo je krucijalno, ovo gore oko Alepa. Ako to izgube, znači oni gube mogućnost, znači ta takozvana umerena opozicija, umerena, mislim, ljudi koji se, eto, nije džan nego bun, nisu deo ISIL-a. Znači ona opozicija Asadu koju je Turska kontrolisala, snabdevala oružjem i svom logistikom, jer su bili jednim delom naslonjeni na tursku granicu. I naslonjeni su putem tog Azarskog koridora, koji ga oni zovu. Razumiješ? I sada, znači, Turska neće imati kontakta više sa pobunjenicima fizičkog, nego samo sa ovim jedinicama ISIL-a, da, koji svi kao je rokaju, kao i tako dalje. Razumiješ? Da. Ne, a Turska će držati se do posljednog, znači, sveti se da postoji lični interes ove kontrole nafte i tako dalje. Čekaj, jel ti smatraš ako ISIL izgubi poziciju u Siriji, da će on nastaviti rat sa teritorije Turski i Irak? Ne, ja mislim da, kažem ti, moja procena ili će doći do nekog ozbiljnog detanta koji ne vidim odakle bi došao, dila velikih igrača oko cijela priča u Siriji, a nemoj da zaboraviš da je deo priče u Siriji u stvari deo priče o izvorištima gasa u Kataru i Saudijskoj Arabiji. Sećaš, znači kuda treba prođe gasovod koji će bude supstitucija ruskom gasu, jedan deo. I Asad nije teo da učestvuje u tome, da zabije Rusima nož u leđa, i to je jedan od uzroka rata. Znaš, moramo da se vratimo na uzroke i prestojeću kampanju protiv Rusije. Tako da ja mislim, nažalost, da će se ići na uvlačenje Turske u konflikt. I to ti je to. A sad, pa ono rušenje aviona, šta je to nego provokacija? Ti sada bi pomirio, pazi, Turci su imali poslova započetih u Rusiji, koliko to su, desetine milijardi dolara bili, ili tako? Građanske firme, koliko su milijardi imali izvoz voća, povrća, odnosno voća ovog južnog i tako dalje. Šta je sa tim? Znači, oni izgubili su tržište, oni moraju da se namire nekako. Oni su prihvatili igru. Koji je bio interes Turaka da ovaj uđu u konfrontaciju s Rusima? Turak. Nikakav, brate. Šta misliš da li će Turska fizički, znači svojom vojnom silom, zatvoriti Bosforski prolaz za ruske brodove? Pa to je ravno objavi rata, znaš. To kad se desi, to kao da su im objavili rat. Isto. To je ono što smo pričali ranije. Znači, to je cilj. Znači, obuzdavanje Rusije i konfrontacija. Znači, cilj je konfrontacija. Znači, ubaciti u obuzdavanje Rusije da se vrši njenom konfrontacijom sa Turskom. I Tursko rukovodstvo, koje to nije, nego su to slepi poslušnici, ucenjeni ljudi, kriminalci koji su ucenjeni od strane NATO struktura, su to sproveli u delo. Tu krucijalnu provokaciju. Kako tursko rukovodstvo svesno uvlači svoj narod u jednu tešku pogibelj, čoveče? Pa, pazi sad, u kom je situaciji sad ovo Erdogan? On nema nazad, je li tako? On nema časnog izlaska iz ove priče. Pazi, on da bi po ruskoj meri, da bi sad oni vratili, resetovali pozicije, on bi morao da kaže, aha, dobro, izvinjava se javno da je napravio grešku i da će kazniti odgovor. I, razumeš, to bi Rusiju zadovoljilo. A on ako to kaže, on je politički mrtvac u Tursku. Samo plus, to, neće Amer sa Kurdima napraviti svašta. Pa oni mu već prave svašta s Kurdima, a plus on je čovjek kriminalac koji kad padne s vlasti, takvim načinom gubitka pozicija, uticaja, pologe moći, on čovjek može se nada jedino zatvoru. Razumeš? Znači, njemu ako uvate da mu sude, njemu ne naklonjen i on je završio karijeru, tako da šta njega briga za narod turski? To su ljudi koji ne razmišljaju u tim kategorijama. To su ucenjeni kriminalci koji ispunjavaju naloge.
Juka Prozin. Pa da, mislim, šta njega pita, ko njega pita, brate. Nađu mu neku tamo, brate, mrlju i cepaju ga. Kaže, ovako, kaže, pozdravlja nas Dušan. Ćao narode, pozdrav za sve. Ja ipak mislim da će da rade hidrogenke i neutronke. Ruja neće voditi dugi srpsu će da pozitim. Putin je pre par godina izjavio, ako to začne da u slučaju rata sa Nemačkom, ako dođe, neće biti kao startu, će da gađe. Pa dobro, to je logično, s tim da Rusi sad imaju stvarno i te taktičke nuklearno naoružanje, znači na taktičkom nivou, koje to nisu velike. Čekaj, šta znači to taktički nivo? Pa pazi, oni su jedan deo tog naoružanja spremili da upotrebe na tome. Postoje strategijski nivo. Pošto je to, imaš podelu na to atomsko, strategijsko, nekonvencionalno i konvencionalno naoružanje obično. Znači, to znači šta ti je to? Doomsday, Armageddon. Znaš, to je nuklearni udar, to je, razumeš, nešto što je predviđeno da se sukobiš sa nuklearnom silom. A onda su izveli to da je moguća upotreba malih nuklearnih bombi koje stvaraju, ali ne neke ne posljedice koje ne mogu da se prevaziđu, posle kojih će moći da se negde život, kao što je u Hirošimi, Nagasakiju, seti se, koje su nuklearne bombe, Japan je nastavio da postoji, nije nestao Japan. Nisu nestali Japanci, bile su žrtve, koliko je poginulo ljudi, 80.000, čini mi se. Ali nije izginulo, znači to su te, ti baciš takih 5-6 komada da ih smiriš, bre. Pazi, Veljo, gledao si jedan snimak iz Jemena, ove, kako se zove, neutronske bombe, sam ti slao link. Da. Znači, već je ona upotrebljena i na Tora Bori u Pakistanu i u Jemenu, dva puta do sada. Da, dobro, to je nepotvrđeno, to su sad špekulacije. Kako snimak čoveče pokazuje, vidiš tačno da se radi o nekoj vrsti atomske bombe, znači ono nije eksplozija izazvana C4 eksplozivom, šta znam. Da, da, neke razorne moći, da, da. To je to. Šta, mislim, ovako da kažem čovekom, prostim rečnikom, prostog čoveka, samo da ne pocrkamo od raka, nego da ne bude neke boleštine, a sad ako nas pobije metak, geler, manje će boleti. Pa preživi, dobro. Vidi, važno je boriti se, neće to biti kraj. Kažem ti, ovi uvlače ceo, geneza problema je njihova bolesna volja za moć u smislu da hoće da vladaju celim svetom. I oni više nemaju poluga da ostvare to svoje globalno liderstvo, vođstvo, osim izazivanjem širokih sukoba. Oni više nemaju uobičajenih metoda da slome ruski otpor. Znači, koje su to pokvarenjačke, kapitalističke svinje, one face kad im čovjek pogleda? Pa to je nešto još mnogo gore od toga, znaš, to su jednostavno demonski sluge, znači ovo je jednostavno nepomjanike, znači oni služe onome nepomjaniku direktno, znači ko je normalan možda razmišlja u tim kategorijima, ej, zamisli ti, radiš na tome da zamisli onu ideju tih ludaka koji su imali ideju da sruše ruski avion. Pazi sad kako tek zlokobno izgleda turska bestijalna provokacija i koliko se oni drsko ponašaju. Oni su srušili ruski avion zato što su izmislili da je on narušio njihov vazdušni prostor, je li tako? I to delimično. Svakome ko poznaje tu problematiku, jasno je da taj napad, to nije, ide bicikl i kamion, pa upali se sirena, pa ide pa ga presreću saobraćajci. To znači ti si morao da imaš danima u tom reonu dežurnu lovačku grupu, radarske snimke, satelitske, da pratiš i da onda budeš spreman, znači ti si čekao, to bio spreman za to. Da oni tu dođu i da se ti aktiviraju. Znači, već je bilo dalo izvršno naređenje ranije. E sad, pazi, ista ta Turska, kaže, drsko, krajnje bezobrazno, da ona je srušila ruski avion, zato što je on ušao par kilometara u njihovu teritoriju, ali ona će ući vojnim trupama u teritoriju druge zemlje. I to kopnenim, bez pardona. Pazi, nikad se avion ne obara tek tako, jer to bi isto bilo kad bi ti meni s planinarskom grupom prošao kroz livadu koja je 600 metara od moje kuće
ja te ubijem iz snajpera zato što si 2 metra zašao. Pa da, pa to je otprilike to, tačno. To je znači smešna, ali ta provokacija po svojoj elaboraciji je još zlokobnija. Razumeš, da je ta provokacija rušenja aviona imala u sebi elemente nekih zdravih argumenata, da je neko imao elemente argumenata pa da kaže, aha, imali su nekog osnova da to radi. Znači, oni su to radili bez ikakvog osnova, bez ikakvog razloga. I nisu to ni sakrili. Ođe do ovoga. Prvo imamo jednu krupnu provokaciju koja se zove rušenje ukrajinskog civilnog aviona i optuživanje Rusije za rušenje ukrajinskog civilnog aviona. Je li tako bilo? Da. A onda imamo rušenje civilnog vojnog ruskog aviona na Sinaju sa 260 poginulih, je li tako? Da, tačno. A onda imamo rušenje ruskog Sukhojeva 24 od strane Turske, znači svesna provokacija, nije morala... Čekaj, samo da počitam još jednu stvar, da se nadovežemo na našu priču. Evo, na pozdrav za našeg slušalca Dušana, koji prenosi vest, kaže, haos u Istanbulu. Turski navijači kamenovali autobus sa ruskim fudbalerima. Uoči utakmice 16. finala Lige Evrope, navijači Fenerbahčea kamenicima su zasuli autobus koji je uvozio fudbalere Lokomotive iz Moskve. Evo ti. Novo. Ne smiruju se. Ne znam kuda ti Turci srljaju, ali, brate, bit će im zajebano, mislim. Pa, brate, zajebano je da doručkuješ plutonijum. To je vrlo zajeban doručak, to zna onaj ta. Znaš, izazivaš garavicu. Mikula. Da, da, malo. Pa dobro, da. Rusi će onda... Kažu da je neki... Do sad jedno 170.000 ljudi od 99. do danas umrlo od raka. Da li je to istina, šta ti misliš? Da, da, ovde je masovna epidemija, nažalost. Igrom nekih slučaja sam eto, bio i u kontaktu sa doktorkom Danicom Grujičić, koja se bavila time na ozbiljan način analize. I tako, da, tu se čak i prikriva od naroda i jednostavno... Pa to znači, oni nisu ubili 3.500 civila, oni su ubili 173.500 civila. Pa naravno, to niko neće da kaže na taj način, to mi se i radi. Isto ko uvijet nam onaj agent Orange, što su posipali po džungli. Tako je, e sad, ti kad bi, zamisli kad bi poređao ove činjenice, kaka bi bila perspektiva IPA sporazuma. Sad za ovo što si ti rekao, da izađe Danica Grujičić na Dnevnik RTS-a i da saopšti ljudi, pazite, nisu bili samo 2.500-3.000 ljudi koliko je zvanična statistika, tako. Pazi čoveče, da ti kažem, moja baba i deda žive 18 metara od pošte u Užicu koja je pogođena 3 puta. Znaš? Da. Pazi ovo, baba umre od raka. Njen sin umre od raka, njena ćerka odsečena dojka, moje tetki, njenoj sestri odsečena dojka, njenoj drugoj sestri umre od raka debelog creva. Pazi, 5 komada iz maltene, ono najuže familije do sada. Pa to je to. To je to. To je to. E sad, da li je to zbog mesta pogotka te bombe, znači 18 metara je zgrada? Vidi, to se putem prašine, nažalost, udiše, to su vrlo teški elementi koji se talože u organizmu, ne mogu da se izbaci, oni izrače, oštećuju i tako da. Znači, to je... Znam ja, leči sam se, ja reka, lik, leči, znam ja šta je sve to. Mislim, čitao sam dosta o tome, nije da, da sam leka. To je masovno ovde desilo. Kažem ti, postoje ljudi koji su se ozbiljno bavili time. Znači, to je epidemija. Ti znaš da smo mi jedna od zemalja koja je sa najvećim brojima. Ali ne treba plašiti ovaj narod. Sve u stvari u glavi, iskreno rečeno. Znači, nije to jednostavno. Moramo da smo spremni. Kažem, mi smo to već iskusili. Sad to će možda da iskuse i neki drugi Turci i ovi ostali. Sve smo mi ovo već videli. Pa da, mi smo eto, mi iz nas ugađali i osiromašenim uranijumom. I tako dalje, i tako dalje. Znači, šta da radimo? To je to što kaže, nikom normalnom nije do rata.
Ali niko normalan ne može da kaže da... Sjećaš se priče ludačke, izdajničke, bolesne, dosovske, natovske, kako Srbija, koji su nastavili ovi, nažalost, aktuelni, kako Srbija više nikad neće ratovati. Zamisli, ti izlaziš, brate, u grad na ulicu i prolaziš pored nekih mangupa, ovo ono, i na neke njihove provokacije dobacivanja, ti kažeš, slušajte, ja se nikad neću pobiti više da bi odbranio svoju čast i dostojanstvo. Ja ću uvek apelovati na dogovore, na razgovore. Ja ću uvek truditi se da vas urazumim. Šta misliš kako bi prošao ovaj? Da li bi se te provokacije pojačale ili bi se smanjale, brate? Ja sam iz početka mislio da se oni zajebavaju kada to kažu, međutim kasnije sam shvatio da su oni do te mere bolesni, da oni zaista veruju u gluposti koje izvaljuju. Pa to im je, to su tekstovi koji su oni dobili da govore. Evo, pozdrav za Ljeljina, keže, dete, počinjete raditi to, ne, prevarih se, sunce, prvo pozdrav, momci. Aha, ne, ovo je, da, ovo je, od jutra sam čitori, kako sunce je, da nije to već počelo u Turskoj, vidi se sunce. I vidio sam sunce, kako se boj, kako ide ona pesma. Šalim se, odo smo uveć u, brate, crni humor. I vidio sam sunce iznad Turske, kako se budi. Hiljadu boje. Da. Aurora Borealis. Da. A ja ti potpisujem, Srbi, koliko smo mi ludi, brate, mi bi... U svom tom ludilu nešto bi se u nama i obradovalo, zar ne? Rekla bi, konačno je, da im se načestitamo nove godine, za sve one nove godine. Tako da. Znaš kako, ajde Turci, džene, što bi se rekao, ali meni je u životu stalo da Hrvati i muslimani plate jednom za cenu. Dobro, jer ti si uvek bio za regionalno saradnje. Što se ti nisi priključio ovoj Higmanskoj inicijativi, bre? Zamisli tebe na sesiji Higmanske inicijative. Ma, mislim, pričam ja svaki dan na Krstarici ovdje, chat i forum politika sa Ustašama, znaš. Aha. I zamisli, pazi, zamisli, ja, ti znaš moje stavove, svi slušalci radija koji ne poznaju moje stavove. I on dođe, šalje meni zahtjev za prijateljstvo, kaže, jesi četnik, ali, kaže, duhovici čovjek, i kaže, deluješ mi kao čestito, da pričamo. Marko, jebi se, ne mogu posle svega što sam rekao vama da budem prijatelj s tobom. Zumeš? Da. Pa dobro, možda je to bila pripadnica lepšeg polja, pola čoveče. Ma ne, to su... A ti kažeš, a zašto je onda Ćelova ima bradu tri dana? To su sve otvorene ustaše. A dobro, da ti kažem, vidi, ima tamo naroda mnogo koji je zaluđen propagandom. Znači, oni da misle da ontološki, da po samom svojstvu neki narod je opredeljen za zlo, onda oni ne bi imali potrebu za fabrikacijom laži, za fabrikacijom propagande koja ih uvodi u animozitet prema nekom drugom u neki problem, ili tako. Znači, s čemu bi onda bila potrebna, evo, propaganda o takozvanim srpskim zločinima, o takozvanim zločinima u Srebrenici i tako. Zašto bi to radili? Pa zato što... Uvijek... Kaži. Pa zato kažem ti, znači, oni nisu, i oni su žrtve propagande. Ja sam gledao šta oni uče po školama. To je smejurija. Pa da ti kažem, jesu, žrtve su propagande, ali sutra kad krene na tebe nožem, ne možeš ti razmišljati zbog toga da je ono što... Pa ne, naravno, ja ti samo pričam da realno ti moraš upravo zbog toga, to mi mora da se branimo. Znači, oni su jednostavno, i što je najgore, to su bivši pripadnici našeg naroda, mi da kažem, mi smo jedan narod, koliko to god surovo zvučalo. To su ljudi koji su samo jednostavno bili prisiljeni, evo sad, papa se zvanično po znacima navoda odriče prozelitske politike, pokatoličavanja, unijatstva i tako dalje. Ali to je jedan narod koji je, eto, bio žrtva nečije propagande, koji je bio deo jednog te istog naroda. I, eto,
što kaže ovaj, evo jednu lepu stvar je rekao, kaže, da ga malo i pohvalim, ovaj naš mučeni predsjednik. Pa je rekao papi, ako nije izmislio, a mislim da nije, rekao papi, kaže, pa nismo mi krivi što ste vi sve katolike proglasili za Hrvate, pa onda imate te verske podele. Znači, naravno da nisu svi katolici bili Hrvati, tako da je to ko veruje. Znaš kako ti, da ti kažem, ti pomalo sentimentalno gledaš na njih Hrvati i Muslimani. Veruj mi da uopšte ne gledam sentimentalno, gledam i realno. To ti ja ovako kao tvoj iskreni prijatelj ne mogu nikada oprostiti. Volim samo to. Moraš da mi kažeš sa koliko hoćeš da te počastim pogledati. Da, nadam se. Slušaj, pa ne samo mi, vidi. Znači, šta je, mržnja je uvek odraz straha. Razumeš? I u životu, i prema narodima, i tako dalje. Evo, pogledaj, ta Rusija velika i tako. Znači, ona nema potrebu da mrzi Tursku. Da bi izvršila mobilizaciju svih svojih kapaciteta protiv Turaka. To je jedna filozofska, konceptualna ravna. Znači, pitanje je veliko bilo i u borilačkim veštinama. Recimo, na istoku je bilo to, ja sam kad sam bio omladinac trenirao malo neke karate konkretno i tako dalje, tu pazi, to nije samo zbir nekih vežbi nego i nekih filozofija. Da li je da bi ti ostvario pun potencijal, da bi mobilisao sva svoje resurse lične, recimo u sukobu sa nekim tamo protivnikom zamišljenim u katama ili realnim u borbama, da li je neophodno da ga ipak malo i mrziš? Da li je mržnja ta koja ipak, znači, ta emocija da postoji? I ja mislim da to nije potrebno da bi ti bio efikasan u obavljanju. Znači, ti mora da znaš punu istinu u tome. To da su izvršeni kolosalni zločini nad Srbima, pazi, ali da su neki možda i bivši Srbi radili možda najkolosalnije zločine prema Srbima, ali pod drugim imenom. Zamisli, sad onaj kaže, nisam ja više Srbin, ja sam, zamisli, dokle su oni dovodili taj narod, nažalost, evo u Bosni. Sad si, koliko je bilo smešno kad taj Srbin mučeni izađe negde tamo u arapske zemlje i ovaj kaže, koji si ti? On kaže, ja sam, šta si ti po nacionalnosti? On kaže, ja sam musliman. Što je kao da ga pita, jel, kakve kruške voliš? On kaže, volim jabuke. Znači, to nema pojma, razumiješ, to je, znači, jedan inženjering totalni. Pa evo ga, prvi Alija Izetbegović se izjašnjava kao Srbin, je li tako? A pazi, on je od teko 93. godine to bošnjaštvo. Pa to ti kažem, znači, ali sad, znači, mora da znaš, da znamo punu istinu. Da je neprijatelj, recimo, jednim komunistički neprijatelj, moram to tako da kažem, jer to je istina. Znam da mnogi ovde neselektivno veličaju i vreme, titoizma, koje je najgore vreme duhovne propasti u srpskom narodu, koje je generisalo celu ovu našu sad krizu. Prvo duhovno, znači to bezbožno ateističko vreme, otpadničko, koje je imalo strašne reperkusije za konkretne realne interese srpskog naroda kroz prvo nametanje takozvanih republičkih granica, onda formiranje izmišljenih novih nacija na telu srpskog naroda, jel tako, pa ti si, znači, imao neko iz Fabrikovo i 2 miliona ljudi u Bosni rekao da nisu Srbi. Pazi, ti si u Bosni imao još 2 miliona ljudi koji su bili Srbi. Pazi, oni sad tamo, recimo, u Siriji, znaš kako se zove ova, kako se zove zvanična ova vojska, arapska, jel tako, vojska, pomozite mi reći, ova sirijska. Znači, pazi, Asadove, recimo, trupe rade mobilizaciju na principu toga da su oni svi Arapi, bez obzira da li su, ne znam, Alaviti, da li su, znači, šiti su, da li su šiti, su niti, svi su oni Arapi, brate. A ovi kažu, ne, ovi se dele po verskim osnovama. Znači, to ti je, znači, imaš verski sukob i nacionalni. Ovde na Balkanu imaš problem miks verskog i nacionalnog sukoba, gde u stvari nacionalnog sukoba i nema, osim tog unutar jednog faktički naroda, gde neki deo tog naroda, kao Ukrajini sad. Ukrajini, evo je sad, ovo je već hibridni rat, gde čak narod, eto, ta nacija izmišljena, iste vere, znači, ekvivalent onog što se dešava u Ukrajini, mora da nam bude jasno, je kao kad bi Srbija ratovala protiv Crne Gore, ali bukvalno isto. Da sutra, ne daj Bože,
i mitropolija crnogorska padne u ruke Mila i da kaže da aha, mi smo autokefalni u odnosu na, na Beogradsku patrijaršiju i zaradno... Možda je malo pogrešno poređenje to što kažeš, ipak radi se o podjeli na katolike i na pravoslavne u Ukrajini. Znaš. Pa nije, pazi, ne znam da li znaš, katolika Unijata Ukrajine ima 10%. Znači, Unijata Ukrajini katolika ima 10%. Šta su ostali? Pa imaš tri crkve, imaš pravoslavce Moskovskog patrijarhata, Kijevska pravoslavna crkva Moskovskog patrijarhatstva, koja je jedinstvena crkva sa Ruskom pravoslavnom crkvom, koju je priznaje patrijarha Kirila, znači on je patrijarh Moskovski i cele Rusije, oni kažu, znači sve Rusije istorijske, to znači i Kijeva i svih zemalja. Imaš one nekoliko crkva, prvo ona koja je početkom 20. veka, pa ono koji su komunisti sfabrikovali kao Makedonci, što znaš, imaju pravoslavne crkve, koji sad ulaze sad zadnjih godinu dana u neki sporazum. Imaš onu na ove galičnike na krajnjem zapadu koji su unijati ono, od poljskih vremena, kada je bilo pod poljskom okupacijom i tako da. Znači ti nemaš to, ljudi ne znaju, znači tamo nema verskog sukoba dominantno. Nije to sukob između katolika i pravoslavaca, nego sluđeni narod totalno krajišnika. Razumeš? Ne, ja hoću da ti kažem, pazi, u prvom planu, kad su u pitanju Srbi, Hrvati, Muslimani, neko bi rekao da je verska podela u pitanju. Međutim, čak da su Srbi i katolici ili protestanti, nije bitno. Ja opet garantujem za Hrvate da bi nas mrzeli istom žestinom. Ali ne bi postojali Hrvati, čoveče, onda. Jel ti shvataš da su Hrvati napravljeni u ovom obimu? Hrvatsko pleme je bilo jedno mnogo manje pleme i tako dalje, znači koje nemoj samo da pokušaj da zamisliš šta je prava Hrvatska. Znači pokušaj da zamisliš da ne postoji da ne postoji Dalmacija. Ti znaš da Dubrovnik nikakve veze imao do Titovih vremena, nije imao kakve veze ima Dubrovnik sa Hrvatskom. Kakve Dalmacija ima veze s Hrvatskom. Ti znaš da 918. godine ona skupština Dalmacije proglašava prisjedinjenje kraljevini Srbiji, ne kraljevini Jugoslaviji, kraljevini Srba, Hrvati, nego kraljevini Srbiji. Znači, kakve veze ima Slavonija? Znači, mi sada, zato što su oni uspeli, evo, mi smo te generacije tu projekciju neke takozvane Hrvatske projektuju. I tako. To ti kažem, Može jedan vic za kraj, a? Da vidimo šta je napisao. Kakav vic? Pa neki, evo, dodaje mi Goran. Kaže, mujca u Parizu sretne policajce i pita ga kako da dođu do Eiffelovog tornja. A pita ga policajac, šta si ti? Pita ga policajac. Kaže, musliman, ponosno odgovori mujca. Dobro, i ja sam, nego šta si po narodnosti? Pita policajac. I ovo je vic tvoj koji si mi dao. To si ti pisao, jel? Slušajte sad ovaj zvuk, pošto vam slušajte. Nemoj mi više. Drži se ti kao tih dirki, pusti viceve. Ja mislio neki vic, bravo. Kao pozivio. Kaže Gogiju da pusti onaj crnački bluz afrički, kao muzičku podlogu. Crnački bluz. Ajde, moglo bi, idemo sad na jednu pauzu, idemo malo do dobro, fala ti. Vidiš što sam davio, brate. Nisi davio, brate, ti si bio kolega meni večeras, znači mi smo bili u dijalogu. Poštovani slušalci, izvinite što sam vas smarao. Poštovani slušalci, ovo je bio voditelj Snage naroda, Stojan Janković. Ajde. Ajde, pozdravim tu, brate, aj živo. Evo, došao je Goran, čuli ste po podlogi, zamenio Aleksandru Letića, izmena. Nije bila Klizica, nego Letica. I odmah tu je bluz u pozadini itd. Aj, pusti nešto sad. Po svom dodemo na jednu pauzu. Ozbiljno. Evo nas opet posle jedne malo duže i teže pauze. Ne, pili smo malo kafu, malo se družili. Evo opet tu smo sa vama. Odnosno ja sam večeras tu sa vama. Pričamo, razmatramo ovu situaciju. Imali smo tu jedan razgovor, eto šta nam se sve dešava, šta se sve
radi i kako se radi. Pa eto, teme za razmišljanje, šta da se poduzima. Ja stvarno, deluje mi glupa priča, deluje mi glupa priča da recimo će nešto, neke izbore rešiti u cijeloj toj globalnoj situaciji za vrzlavi. Šta će rešiti izbore? Šta što će neko ići iz skupštine i vikati ko Kalimero, to je nepravda. Što nam to radite? Znači, ili će se izmeniti ova vlast po svojoj strukturi i ovaj opredeljenju, ili će se, ne znam šta, ne vidim kako bi to moglo na izborima, osim da im se ovima koji nas voze u pogrešnim putem da neki legitimitet. Bolje ne dati im nikakav legitimitet. Evo vam, hteli ste i tako dalje. Jako me čudi, a i ne čudi me, nego jako je interesantno koliko stranci sad sa strane zapada insistiraju na objedinjavaju opoziciju. I to kao neka opšta pitanja. Kao, postoje pitanja ko koja može da se složi cela opozicija, na primer. Kao medijske slobode. Pa gde to ima medijske slobode? U svakoj ozbiljnoj državi na svetu državne strukture kontrolišu medije. Tako je u Sjedinjenim Američkim Državama, tako je u Nemačkoj, tako je u Rusiji, tako je u Kini. Gde to, osim u čunga-lunga republikama, postoje takozvani nezavisni medije? Gde to postoje takozvani nezavisni novinari? Od čega nezavisni? Od love koju primaju svakog meseca? Od gazde? I ovaj mu kaže, uradit ćeš to, on kao, ne, ja sam nezavisni novinar. Ti si Marijanova, ona. I zato Gašić delimično je u pravu, ali nevezano za pol. Znači, novinari su generalno klekli oni su jednostavno služinčad. Neke, ali šta je problem? Nije biti služinče vlasti. Ali oni, ovde je paradoks što oni služe jednu, da kažem, ne samo vlast, nego služe poziciju moći koja direktno uništava vitalne interese ovog naroda. I sad neko treba da poveruje priču o nezavisnim slobodnim medijima. To bože, eto, pustit će njega na televiziju i on će da im ispriča epohalnu istinu za... Koliko je bilo ono, koliko daju za izbor, ono, po pola čuke, po izbornoj listi. Kao izađeš, sve ćete s one smjurije. Ali to je imalo neke funkcije dok je bilo tri kanala na televiziji. Znaš, ono, imaš prvi, drugi i treći kanal i ti na prvom kanalu kao imaš pola čuke. Znaš da ti je share, u tom momentu svi gledaju prvi kanal, ali drugi ne radi, ono, ide ona špica, ono s onim bojama što je nekad išlo. A sad kad ima 158 kanala, ima prvenstvo fudbalsko, uplatio tiket i vidi neke stranke zdravog razuma mu se pojavljaju na 106. kanalu. Čik, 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 ču, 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 da čujemo ovo je. Ma važi, kao Šećerovski još jedan. Naravno, narod je to provalio. Nema tu rešenja nikako. Znači, onaj ko je sposoban da generiše moć i da bude u poziciji moći, njemu izbori ne trebaju. Njemu su izbori pro forme. Znači, kad si u poziciji moći, kako se generiše suštinska vlast, onda se ne generiše putem izbora. Da li je neka stranka ovde postala putem izbornih radnji velika? Nije ni jedna. Evo, navedite primjer jedne stranke koja je put... Nego je prethodno obezbedila silan novac, silnu lovu, uspostavila se kao struktura, a je onda izašla. Evo, vidite, sada vladajuća Srpska napredna stranka. Kako je ona nastupila ovo? Ili prethodno ta je tu Srpska radikalna stranka, kako je nastupila? Znači, bila je masovna odmah na samom početku. Kaže, Snežana Milatović je, Bogu mi velio, vakat je sa pauze vrnut se svako dobro i neka je srećna primjava i nova snaga. Hvala, hvala veliko. Pa jeste, taj moment, s pauze. S pauze na pauzu. Pa da. Tako da, narode, dobro se pametite ono što je bitno. Nemojte da stvarate međusobne rovove. Trudite se da budete na konkretnim stvarima aktivni
i da se međusobno povezujete. Preskačite te zabrane partijske, društveno-političke. Nekim konkretnim stvarima preduzmite, makar počistite zgradu ispred svoje zgrade. Pa napravite neku zajedničku nabavku, napravite neku potrošačku zadrugu. Skupite neku lovu, možda ste toliko hrabri, možda toliko imate tog duha. Pokrenite neku malu poljoprivrednu proizvodnju. Zajedno sa nekim ljudima vama bliskim. Nemojte to da radite sami. Ovi malo hrabri, tapnite ove stanove koje imate po Beogradu. Pokrenite, zasadite malinjak. Sadite organski beli luk. Uhranite. Znači, nećete se pokajati. Takva vremena idu. Znači, bacite se na nešto što... Nemojte da čekate da vam neko od nekud donese nešto u vašim životima. Jer ako se njima prepustite tim takozvanim profesionalnim političarima, jel, to je to delegiranje sopstvenog života u ruke nekim drugim. Postajete objekt. I to što ćete svake četvrte godine izaći da nešto zaokružite, to je stvarno banalno. Znači, vi morate biti u poziciji moći. Čime su mogli da ucene srpskog seljaka pre 150 godina? On je imao sve što mu treba. Jel' tako, bio je svoj na svome, imao je zemlju, imao je vodu, imao je šta da pojede, imao je šta da obuče. To što je jeo i pio je sam proizvodio. Čak je i sukno pravio od viškova ono što je proizveo, mogao je da kupi petroleja, malo ulja, ono što mu treba. I kako sada dođe neka manipulativna sila i s čime da manipuliš, s čime da ga uceni? Šta da mu uskrati da on kaže, ej, nećeš imati petroleja? On kaže, dobro, imam sveću, lojanicu. Razumete, ovi su navučeni na ove proizvode, on je zavistan. Znači, gradski čovjek u ovim uslovima je duboko zavistan. Pogotovo ljudi zaposleni u velikim sistemima, koji su toliko udaljili se od sredstava za proizvodnju, da su oni robovi po samom svom ovaj poziciji. I opet stalno to ponavljam, koliko ljudi nabijeno ove krletke u gradu Beogradu, a Srbija je ispražnjena. To je paradoks. Znači, ogromne kompleksi slobodne, prazne, neobrađene zemlje stoje, koje mogu da se obrade i stave u funkciju na najsavremeniji mogući način, sa najsavremenijim mogućom obradom, na najsavremenije moguće agrotehničke mere, sa uzgojem stoke ili bilo čega. Ali neće, kako onda da gaji organski beli luk i da peva u lokalnoj kafani, reče sebi mlada šiparica posle druge epizode Grandovih zvezda. Kako da pevam u lokalnoj kafani I što bih ugrađivala silikone usne da ličim na premijera ako nema lokalne kafane koje me... Šalim se, ali ovo je banalno stvarno. Znači, nemojte očekivati da će vam neke političke organizacije rešiti te probleme. Počeo sam da odjekujem. Ima odjekova moja priča, a? Nestala je pozadina. Da. Inače, kaže, evo Šonatovac, on je jedan od zaslužnih što su i naši jurišni odredi otišli u pozadinu. Da, samo je nezgodno kad su ovog Austrijanca primili u pozadince. Tako da, eto, kažem, budite borbeni, izborite se sa svojim problemima. Znači, razmišljite na borbeni način, iznalazite rešenja. I to je ono što je sigurno. Znači, taj povratak, tu migraciju iz sela u grad, to selo je, ljudi koji su sad na selu, oni ne mogu da, nemaju tu akumulaciju kapitala, to su proste stvari, selo je da investira. Znači, on ne može da uloži, ne znam, na hektar zemlje 15.000 evra, koliko bi ga koštala neka savremena proizvodnja. Nečega. On nema tu lov.
A ovaj u gradu je ima, ali u dnevnoj sobi. Stoji u dnevnoj sobi u kojoj on gleda dnevnik i nervira se, pljuje. Ja, šta je ovo? I strašno. Ali sve to u glavama. Tako da tog neprijatelja ćemo morati sami da pobedimo. E, da li će nam za to biti potrebne taktičke spomenute nuklearne glave ili ne, to ćemo da vidimo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, pomože Bog. Bog pomogao. Dragan Popović iz Gračanice. E, drago mi je. Kako je, brate? Evo, radno, kako si ti? Pa evo, evo, sutra je praznik ovde, dan Kosove. Da. Otvaramo fabriku osiromašenog uranijuma. Konzerviramo uranijum i prodajemo tako. Očekujemo dolazak. Kaže, obogatit će se prodajom osiromašenog uranijuma. Tako, brate, očekujemo dolazak Vučića da preseče vrpcu, da otvori fabriku. Vučić će da povuče. Najverovatnije ove... A čekaj, kakve su informacije dole? Ovi, vidim, Šiptari spremaju sutra velike demonstracije. To je proslava. Pa, šta se očekivao kad smo ih prijeli. Ko je to u frontu? To, koliko sam razumeo, ovaj Haradina i ovaj Albin? Pa, to se sve pripisuje Albinu i Haradinaju, a ne veruje da oni to nešto rade, a da Amerika pretekla nije dobro. Pa to mi liči na to, da, neko znači tu dole potpaljuje se vatra polako. Ovde iskreno rečeno je sad u toku proces završna, završni period rasprodaje ovoga što ima ovde i u Gračanici je počelo naglo se prodaje. Ti vidiš da ovi naši, nažalost, vlasti, niko ne spominje više. Utihnula je priča o zajednici srpskih opština. Pa ne znam šta bi ta zajednica značila, ona bi bila u okviru zakona i ustava takozvanog Kosova, što znači da bi morala da radi po zakonima šiptarske države i oni bi uradili onak ustav kakav njima odgovara. Da. Tako da ne, ništa meni kao Srbinu koji živim tu neće da donese dobro. Jasno, jasno, to je samo farba. To je samo kupovanje vremena, bacanje prašine u oči da bi se pokrio briselski sporazum i da bi... No, pazi, ono što je, jedino što je dobro kod tog briselskog sporazuma što je ono deo drživ. Znači, evo, slava Bogu, prvi će Šiptari da ga ne primene. Znači, oni jednostavno su nesposobni i niko je... Nema bilo koga da bude sposoban da primjeni taj sporazum. Mislim da on primjenio nesporazum. Samo onaj deo koji njima je u interesu. Tako je, znači to je. A u stvari tu nama ništa nije u interesu i, to, i ta zajednica srpskih opština ništa nam ne znači. Znaš šta, to bi bilo u interesu da smo mi bili u goroj poziciji pa smo izboksovali to. A mi smo iz bolje pozicije došli na goru, je li tako? Znači mi smo iz neke vrste, da kažem, suvereniteta, makar u oblastima kao što je školstvo, zdravstvo, uređenje komunalne aktivnosti na severu, izgubili to sve, delegirali da bi dobili šta ništa. Znači, to bi moglo da kažemo da smo mi bili, recimo da Srbi nisu imali nikakva prava, da je srpska država dole je izgubila bilo kakvu ovaj vrstu prisustva i onda iz te pozicije kažeš, aha, eto, sad idemo korak napred pa ćemo da dobijemo zajednicu srpskih opština, što se sada, vidiš kako su to lukavo nametnuli kao paradigmu. Jer sad u ovom vakumu Srbi kao nemaju ništa, pa će kao nešto dobiti. U stvari, to je regresija. Znači, šta dobijemo tom zajednicu? Pa ništa, pa to i jeste teza. Znači, tu i zamena teza da jednom kad ti je daju, da to bude predstavljeno kao kolosalni uspeh. Ja mislim da je neka procena da oni, kažem, uz te tekuće tenzije koje će se zazivati, koje sad zbog globalnih kretanja, vidjet ćemo kako će se završe, ali ovaj, negde je to plan da u trenutku onog takozvanog obavezujućeg sporazuma se prikaže dobijanje zajednice srpskih opština kao neki kolosalan uspeh zbog koje će ekvivalent biti potpisivanje sporazuma o obavezujućeg o dobrosusjedskim odnosima i tako dalje. Ono što na čemu insistira Nemačka. Pa, vidite, ta zajednica to je jednostavno prazna priča, jalava. Od toga ne treba ništa očekivati.
Prvo zato što sve ove opštine koje su južno od Ibra, da, one su sve praznije i praznije, takozvane većinske srpske opštine, srpske, sa srpskim stanovništvom. Njih sve manje i manje Srba ima. Ono što primaju platu iz budžeta, prosveta, zdravstvo i to, oni će najvjerovatnije da rade i da ovde ne bude nijednog Srbina. Da, oni imaju... Da bi pokazali kako funkcioniše država Srbija ovde, a to njima odgovara, jer ti ljudi, uglavnom su to ljudi koji dolaze ovde na Kosovo, koji su gurani preko partije i ono što je ostalo od SPS-a. I onda dođe tako u ponedeljak, utorak, ode u četvrtak, u petak, prošeta se, pa malo i trgovina, skokne do Prištine, ovo, ono, pa kupi ovde što je jeftinije. I uglavnom se time bave. A dok oni koji zaista žive na Kosovu, ih je sve manje i manje. Dobro, reci mi ono što me interesuje, ti imaš tu bolje podatke. Kakva je situacija kad su Šiptari u pitanju? Kako oni imaju strukturu? Jer ja koliko vidim, u samom, znači, šiptarskom korpusu je ogromno nezadovoljstvo. Znači, oni nemaju nikakve rešenja za nagomilane socijalne probleme, za zapošljavanje, za neki, da kažeš, perspektivu, neku realnu. Pa vidi, jedan mali broj Šiptara je ekstremno bogat. Da. Jako, jako, jako bogat. I oni komandoju ovima, to su ovi koji su, ti koji su bogati, oni su pod komandom ovih bradatih Al-Kaide. A ovi proevropski koji se malo drogiraju, malo izilaze po kafići i ovo i ono. Oni su na fondovima. Oni zavise od njih i sad ovih, kako im kažu, oni tako mora da rade. A šta kaže puk, šiptarski narod? Šta narod, ko pita narod? Pa ne, mislim, energetski, zadovoljstvo, nezadovoljstvo. Vidim da ovaj Albin Kurti dosta crpi iz tog, jednostavno, neka energija bunta postoji, on nije artikulisan, za sad on to uspešno skreće prema Srbima i priči prema Srbiji, ali koliko će on biti u stanju da to... Pa rekao ti da taj mali broj koji ima para za Vrane Slavinu kaže krivi vam Srbi, izađite na ulicu da demonstrirate, i oni izađe da demonstriraju. Vrlo jednostavno, taj mali broj Šiptara koji je prebogat, koji drži pare kod sebe, on i odlučuje o ovome normalno, pod uslovom da mu Amerikanci kažu sad izađite. A to da ne dođe do neke eksplozije ekonomske, ovde socijalnog nekog nezadovoljstva, zna se, onda odlaze za Nemačku, za zapadnu Evropu i dilovanje droge i svega toga. Da, vidim, znaš šta, oni definitivno, ta njihova takozvana Kosova nezavisna nije nikakvo rješenje za taj šiptarski narod. To je deo problema. Oni polako, neki malo, da kažem, promoćurniji, malo slobodniji duhom, počet će to da pričaju pre ili kasnije. To su neki budući ljudi s kojim bi se dalo pričati iz njihovog korpusa sa našeg stanovišta. Pa ja ne bih se složio s tim, jer mislim da prvo je razlika u veri. Većinom su muslimani, a mali deo je hrišćana i to, ako su hrišćani, obično su katolici, pa tek onda dolaze pravoslavci. Uticaj muslimana, arapskog sveta i svega toga je Irana, pre svega Saudijske Arabije ovde, je velik. Veliki je broj ovih vehabija, onih sa bradom i pantalonama do kolena. Pojavilo se, a? Nije se to pojavilo, to već stoji godinama tako. A gde ih ima najviše, po tvom predstavu, tu, u kom reonu? To kažu da Kačanik najviše ima. Tamo, a? Da, Kačanik ima. Jel ih ima, jel ideš u Prištinu? Idem. Jel ima po Prištini? Ima. Ima i po gravu Gračanicu dolaze i čak su i ovi cigani nesretni muslimani i oni pojedini. Pa da, cigani su počeli i ovde da obrađuju. Evo ja juče vidim jednu zanimljivu scenu, jedan komšija, koji je inače ovde vodoinstalater iz ovaj Sjenice. I ovako tu je iz kraja musliman čovjek. Onako, fin, stariji, čičica, tu dobar je komšija, ne mogu da kažem ništa, znam ga dugo. I juče nešto se vraćam iz grada, baš sam vidio ove, pričao sam na početku emisije, ove emigrante, njih koncentracija kod 200-tinjak, kod železničke stanice, mladih, nijedne žene, nijednog deteta.
I vraćam se, razmišljam o tome koliko smo mi uspavani i vidim na ćošku tog komšiju sa dva ciganina, jedan nosi onu bradu, znaš, njihovu i pričaju nešto. Sad šta oni imaju da pričaju, a izgleda su zajedno bili na nekoj, razumeš, ispiranju mozga. E sad, pazi, znači povezuju polako te redove, što bi se reklo. E pa vidi, evo konkretno u Gračanici, ni za vreme Turaka nije mogla da postoji džamija. Ni za vreme Turaka, znači kad smo bili ovde običan raja, pa nije bilo džamije. Pa nije bilo potrebe, da. Ne bih rekao, zato što ne poznaš istoriju Gračanice. Gračanica je nekad bila mešovito selo. Ali sada su uspeli da naprave džamiju. Imaju tamo... Koji je odnos procentualno stanovništvo u Gračanici? Pa Gračanica je nekad bila, da tako kažem, 95% pravoslavci Srbija, jedno 5% su bili cigani, muslimani. A sada? Tako, možda ili 3% ili 2%. A sada? Sada su veliki broj muslimana cigana vraćaju iz inostranstva. Pod izgovorom da žive tu, mada je jedna olakšavajuća okolnost. Znaš, oni ih vrate, oni ponovno sledeću priliku uhvate i beže ponovno za... Ma da, bre, baš će da dođu tu da žive, baš ih briga, bi dovideli. Pa vidi da ti kažem, taj duh potrošački, otpadnički, on neminovno će da rade. Je, ali nešto je drugo bilo, znaš, selo je bilo složno. Da. I onda da bilo ko... onako da kažem duhovno padne, onda svi skoču da mu pripomognu, ne daju da proda šiteru, ne daju proda ciganinu. I to se tako održavalo. Znači, posle i 99. je bilo tako. Sve negde, kad se pojavljaju ovi nesrećnici posle 2004. kad počinju ovde da pregovaraju sa šiterima i da dovode razno razne takozvane predstavnike, lidere naroda poput Rade, Trajković, Nojkića i te kriminalne družine, i oni počinju da ulazu u šiptarske institucije i tu je onda kraj. Pa čekaj, je li ima sad pojave da se prodaju nekretnine šiptarima? Pa kako da ne, kako da ne. Što je nekad ne zamislio, bilo u Gračanicu, sad imaš koliko hoćeš naprodi. Puno toga. I to će izrešetati, znaš ono, vidim da ti poznaš ko su, kao nekad ko su polja, ako se sećaš. Da, što je bilo, da. Ono kuće na prodaju, ovi sad i ovdje. Tako je krenulo i sad ko... I sad ova takozvana vlast srpska, ona se ne bavi tim problemom, da spreči tu prodaju i to. Nego neke jalave priče, zajednica, opština, demokratija, Evropa i razno razne gluposti. Ba da, pa to je najgore što smo mi pustili da kažem, medijator između Šiptara i nas bude Evropska unija, to je najveća tragedija. Evo ti primjer Euleksa, njegovog sudstva i pravde koju oni dele. Ja, pazi, ovde nisu okupatori u Gračanicu još Šiptari ili Englezi ili stranci. Da. Ovde su oni koji imaju srpsko ime i srpsko prezime. Pa da. Ali... Koji su uzurpirali Gračanicu. Počeo od samog manastira, od ovog nesretnog homoseksualca ovog Teodosija, koji glumi vladiku. Nemoj tako. Šta nemoj tako, svi znaju da ga ucenjuju zbog toga. Da, imaju snimke i drže ga, i zato mora da ih sluša. Jer ta Gračanica, taj manastir je bio nekad centar gde smo se okupljali. Danas, maltene, ne možda nađeš jednog Gračančanina. Mada se svi predstavljaju kao Gračančanina, ali jednog koji je pre 99. živeo tu u Gračanici da u crkvu i nešto radi. Jer to su ti koji su došli po nekom zadatku tu da rasture ovo što je ostalo. Da, teška, vidim da je situacija mučna. Najgore, eto, svi mogu da se složim, znači kad nema sloge. Primer, Samo da ti kažem, da morate da se čuvate, znači, jedno od delovanja neprijatelja je širenje dezinformacije. Nema gde, brate, nekad smo se u toj crkvi sakupljali. Da, to su, pogotovo ovih ekumenista, ovih ludaka koji se izljubili. Vidi, treba se čuvati duha podele. Znači, sad, mnogi ljudi, znači, jednostavno, dividi et impera, zavadi pa vladaj. Znači, najvažnije je da se ljudi sabiraju,
Oko čega? Pa moraju da nađu oko čega. Oko znači, čega? Moraju pa oko svetinje, eto, oko nečega. Znači, da vidiš sad, nemoj da misliš da većinu tih priča o našoj crkvi, ovo da su isfabrikovali naši neprijatelji, to nemoj da sumnjiš, uopšte to. Znači, to se radi sistematski u odnosu na sve naše institucije. Sjeti se samo kako je krenulo, sjećaš kako je u vojsci krenulo. Sjećaš se ona dva ubijena. Podela u crkvi postoji. A vidi, gledaj. Postoji ekumenizam. Čekaj, ali ja ga nisam izmislio. Pa naravno da postoji. Ali ne ako treba tražiti podelu tamo gde nismo se mi odvojili od pravoslavlja. Vidi, znači... Ne, samo malo. Da. Nismo se mi odvojili od pravoslavlja. Ali gledaj, crkvi, nije, vidi, gledaj, znači nije stvar tako prosta i jednostavna kao što ti se ti sad predstavio. Znači, ta podela, pričamo o dubini podele. Znači, postoji nešto što... naš početak problema, pa geneza. Ja ti samo kažem da takvim stavom... Oko čega da se okupimo, koji problem da rešimo? Da takvim stavom mi kao narod možemo samo da prodobimo te podele. I ne možemo da ubedimo jedni druge u ispravnost suprotnih stava. To, kažem, ja sam večeras pričao prvo o partijskim podelama, drugo ima znači osnova da se priča i unutar crkvenim podelama, pa unutar naroda i tako dalje. Pametni, razboriti ljudi treba da prevazilaze podele. Podele se ne mogu prevazivati tako što se ljudima lepe etikete, daju kvalifikacije i tako dalje. Znači, treba mudro da postupimo. Mi za Srbi, mi da se međusobno gložimo i ratujemo za to, uvek imamo kapaciteta i da radimo korist naše štete. To nije problem, to smo dokazali više puta. I to nas je najviše koštalo. Znači, ono što radi neprijatelj sistematski, ajde da mu makar ne pomažemo u tome. Ajde da nekad neke naše muke unutrašnje, kao u porodici, čuvamo za sebe i da delujemo na planu unutrašnje. Alo, kako da čuvam za sebe? Pa kad ja kad bi ti sad samo rekao koliko je krađa bilo u tom manastiru. To više nije manastir od kad je otišao vladika Artemije. Vidi, ja igrom vidi, slučaja... Ja ne pričam ništa na pamet, ovo imaš snimljeno, možda me onaj ko čuje, možda me pozove na odgovornost da me tuži. Stojim iza toga da to više nije crkva. Pa dobro, sad. Alo, sramota je da kažem ja čiji su preci osnovali manastir, jer je postojala neka samo crkva Gračanačka. A moj pretak je od Turaka uspio da dobije dozvolu da napravi manastir. To ti ne pričam na pamet, ima pisanih dokumenta. Znam sve, ali... Ali ovaj... ne mogu da kažem ono što nije. Ne mogu da ti svedočim da je ovo med i mleko. Moraš ti, ne mori da svedočiš da je med i mleko, ali nemoj ni da si ogorčen. Jer ogorčenje je tvoje stanje, znači... Ogrčenje uvek ti, ako si hrišćanin, ako si pravoslavac... Kažete da sad treba da se veselim dok mi oti imaju crkvu? Ne, zašto da bojiš stvari crno-bele? Ne treba da se veseliš. Treba da radiš pametno da sačuvaš crkvu. Ako ćeš da radiš tako da sačuvaš crkvu, tako da oni brze sruše, onda radiš u korist svoje štete. Ti sad ako kažeš da je, razumeš, ovaj je onakav, ono je onakav, spomenuo si tu i neke velikodostojnike, neki od tih ljudi sam lično upoznao. Znači, nisu stvari crno-bele, kao što neprijatelji predstavljaju. To odmah ti kažem, ni kad su pitanju oni što su bili ranije, ni kad su pitanju ovi. Sve pomešano, veruj mi. I svako ima neku svoju muku i neki svoj problem. Ovde se ne radi o muci. Ovde se radi o halapljivosti. Čovjek je hteo da bude vladika. Čekaj, vidi. Znači, nije sve na jednu stranu. Ja ti kažem, nije... Podela je takva, sjetiš se i svi su ljudi tu grešili. Mnogi su se nisu snašli kad su došli. Sjeti se da je ta tvoja omiljena, pod znacima navode, Rada Trajković, ko je prvi s njom bio i tim tvojim, ko je prvi ušao u saradnju s ovim. Ali bolje da ne pominjamo, to su ljudi radili iz dobrih namera, ajde da kažemo, a se i posle izrodilo, pa je posle bilo... Znam na šta misliš, znači, nisi rekao, ali mogu da pogodim. Pa, znaš, ako si pratio... Misliš na to što je bilo u Srpskom nacionalnom veću. Tako je. Srpsko nacionalno veće, dok je vodio vladika Artemije, prvo od njemu su dotrčali 99. mnogi ljudi koje on nije ni poznao dotle radu. Ni sve te oko sebe. Pa dobro, on je to čovjek radio iz najbolje namere, ali su ga prevarili. Onog momenta, kada je vidio ko su oni, on je njihov stran. Ali, razumeš, znači kojom merom meriš, tom će da ti se meri. Znači, kad grešim ja sam, onda to je desilo mi se. A kad greše drugi... Rada nije došla tu sama. A ne pričam ti o Radi. Ne pričam ti o Radi. Niti su jedan, niti Nojkić i svi oni došli su po zadatku. Pa dobro. Njih je dovela tu služba.
da budu blizu vladike. Pa slušaj, da... nije sporno da ih je dovela služba, služba i trebala da ih dovede. Pa ne misliš valjda da bi ozbiljna... Zamisli da je Rusija u poziciji da, da je kao došla neka no name Rada Trajković i negde. Pa naravno da će postoji služba. Šta misliš ti da ja sad odlučujem o tvojoj kući? A da ti nemaš pravo da govoriš? Ma, sve mi je jasno. Ja samo ti... malo. Čekaj, znači... o čemu da odlučuje Rada ovde? Nije, nije argument. Pitam te, hoće li Radi ovde da pogine dete? Ma bre, Rada ne može ničemu... Hoće li Radi ovde da, da smeta u Radi? Neće. Čekaj bre, stani malo. Pa ne, zauko bre, stani malo, pričamo normalno. Vidi, o čemu se radi? Znači, nije sporno, argumentovano pričamo, znači nije sporno da li je ona radila za službu ili nije. Pitanje je šta je radila. Znači, radila je pogrešno. I pogrešan je čovek. Pogrešnog su čoveka poslali. A to da je to morala da bude iz službe, pa to je normalno. To da je služba ozbiljna, svi bi oni tamo radili kako država kaže, a ne kako neki tamo lokalni kabadahija misli koji da je posisao svu pamet svet. Znači, kako mu narede da je sreće iz Beograda, mora bi tako da radi. Onda bi imao jedinstvenu politiku. I bar zato, zbog kidanja jedinstvenog komandnog lanca, počeli su neki na svoju vodenicu. Jel onda je odavde generisan problem? Znači, iz Beograda je generisan problem. Jel tako? Pa nije generisan problem tamo. Znači, Beograd, ne Beograd, nego ljudi koji dolaze iz Beograda, pa, ljudi oni rade, ovde stvaraju problem, pa ja si sam rekao, problem. Oni dobijaju zadatak, to su ljudi zadatka. Znači, neko im da neki zadatak. I možda li oni ispoštovao zadatak ili nije, to je pitanje. Ali šta mi možemo da dođemo? Znači, ko im daje taj zadatak? Daje im neko koji je u poziciji moći da im daje taj zadatak. Znači, mi moramo ovde da izmenimo strukturu moći u Srbiji. Znači, Srbi na Kosovu i Metohiji ne mogu da opstanu bez podrške Beograda, slažeš se? To je nemoguća misija. Oni tu podršku gube već godinama, jasno, zato što ovde nema jasne politike. Ono što je rak rana te politike, to je ta opredeljenost ka Evropskoj uniji. Što oni na tom putu direktno bivaju uslovljeni pod znacima navoda, pa pazi čovječe, evo to krucijalna priča o Eleksu. Ko se sada seća od Srba i na Kosovu i Metohiji i u centralnoj Srbiji i u svim srpskim zemljama? Sećaš kad je Vuk Jeremić blebetao o Euleksu koji će da preuzme ingerencije UNMIK-a, ali tobož usaglasio onih šest tačaka. Jel se sećaš da je priča? Kad je uveđen Euleks, evo, samo prevara oko uvođena Euleksa. Znači, da bi se izmaklo od Saveta bezbednosti, od učešća Rusije, faktički. Znači, ti si prevedeš jednako i izbacio si svog krucijalnog igrača Rusiju, koja je sad pokazala šta nam je pomogla kad je UNICEF... Mogu li ja nešto da kažem u vezi tih ljudi koji Beograd šalje ovde? Evo, izvoli, naravno. To su ljudi koji su nekad ili živjeli ovde ili nikad nisu živjeli ovde. Ali sada trenutno ne žive ovde. Da. Ti ljudi ovde nemaju nikakve prava da pričaju o Kosovu, jer su većina njih prodali nekretnine Kosovu, koji su nekada živjeli ovde. I sad ti, da bi me ponizio, dovedeš Radu, koja ne živi ovde, da ona odlučuje o Gračanici. Te, kako vi zovete, prestitutke, da ne kažem prostitutke novinarske, predstavljaju Radu kao lidera. Ko je nju izabrao za lidera? Niko. Ko? Pa, nametnuta. Nametnuta sa strane Beograda. Tako je. Ona dobija ovde stan. Prodaje svoj stan u Prištinu, prodaju sve svoje nekretnine, odlaze za Beograd, ona dobija ovde stan, država joj plaća stan. Ali na šta je još najveće? Evo, recimo, ti to pričaš sada, to su faktografije. Najveće što je niko ovde u Beogradu ne pita, kad dođe na mediji, nijedan taj vajni novinar ne pita, čekaj pa, kako ti misliš da braniš taj dole narod kad si pobegla i... Ne, da te pitam, brate, da li može ovde neko da zapali Radi kuću? Pa može. Kako ovde na Kosovu? Ako je ima, ako je nema, ne može. Čekaj, kako može kada ona je prodala kuću? Pa, to ti kaže. Misliš da će Šiptar da kupi kuću i da je zapali? Jel to misliš? Pa, ne znam, ako možda... Ajde, majke. Ako će da prethodno puca sebi u nogu, da. Jel misliš tu kada Radino dete izađe na ulicu da će Šiptar da gubi? Pa, to je sad već drugo pitanje. Molim? Pa neće da gubi, jer ono ne živi ovde. Da. Jel misliš da će joj brata ubiti ili nekog? Pa niko joj ne živi ovde. Tako poniženje koje priređuje taj beogradski režim Srbima ovde, to je katastrofa.
A dobro, reci mi, ajde sad... Jel misliš da Radino dete udiše ovde ovaj osiromašeni uranijum? Ko što moje dece udišu? Ne, brate. Pa zašto bi mi trpili taj tu i takvu politiku koja dolazi iz Beograda? Tako je, to se slažem. Drugo, njima uopšte nije stalo da reše ovde problem. Njima je stalo da naprave ovde problem. Ja ću da ti navedem primjer Olje Bećković. Ona je došla ovde i posetila, pomogla Srbima na Kosovo. Olja Bećković? Da, Drolja dakle ona... Bećković. Pardon, Olja Bećković. Doktorka Olja. Da. I ona je ovde preko neke organizacije... Tu ima... Kad je to bilo? Pre jedno 3 meseca. Stvarno? Da, jedno, ma Bog, 4 meseca, možda 5. I podelila jedno 100 kusur papira na kojima napisala režiser, kamerman, glumac i sve tako redom. Svaki taj papir da se napiše košto je 24.000 dinara. Puta 100, to je 2.400.000. Deo novca je dalo ministarstvo za kulturu, deo ministarstva informisanja. Pa dobro, da je namire, za ono da ćuti, normalno. Dobro. I ona je došla ovde i pomogla Srbiju. Tako da mi u selo Gračanici imamo jedno 150 što režisera, što kamermana, ovo je filmski grad, brate, Hollywood. Da. Pa još kad uđu u manastir, pa to ti je srce Hollywooda. Pa kad počne Teodosije da glumi velikog Srbina, pa to ti je katastrofa od naroda. I tako je drugarica Olja došla da nas spasi. Evo to javno pričam preko radija, mogu da ti dam firmu preko koje su... Pa verujem, potpuno mi je jasno i potpuno se uklapa u celu ovu okupacijonu hroniku koja nam se dešava ovde. Znači, jednostavno... Ja sam samo primjer kako oni brane Kosovo, kako pa dođe kako da nas brane. Gde ga brane? I sad, znaš koliko je nama lakše ovde što imamo toliki ali broj. Ali nešto je, vidi, gledaj, nešto je činjenica. Nešto je činjenica, pored svega toga što ti pričaš. Činjenica je da se Srbijom vlada uz pomoć jedne manipulacije gde je vladajuća paradigma ta da ljudi veruju da je veliki deo ljudi koji veruje da je ovakva politika snishodljiva prema Evropskoj uniji, prema NATO paktu, jedina realna politika u ovom trenutku prema potencijalima koje Srbija ima. Zato što se ovde srpski potencijali doživljavaju kao nikakvi, kao mali, kao raslabljeni, rašrafljeni itd. Znači ovde se naša moć izvrgava ruglu. Da opstanemo i postojimo sa nekom politikom koja bi zaustavila to, eto, konkretno rasturanje i tako dalje na Kosovo i Metohiji, plus ovde u centralnoj Srbiji. Znači, složit ćeš se da postoje veliki broj ljudi koji misle da je to jedino realno. Znači, podržavaju to iz sopstvene nemoći. Ma znači, ne mislim da to većina Srba podržava u Srbiji. Ne kažemo ovdje, većini Srba, šta ne, znači... Ovo je moje mišljenje, jer da. Mogu da i da pogrešim. Mislim da većina Srba u Srbiji ne podržava to, da to radi Šačica sa, zna se, sa Tadićem i sa ovim po naređenju Amerikanima. Čekaj, pa nije sad Tadić na vlasti? Izvinjavam se, ovog... ali, čekaj, ali ajde sad da prenesemo to. Znaš koliko je procenat ljudi na prošlim izbora? Koliko je izašlo ljudi na izbora? Pa ne znam, čuo sam neka cifra 48, 9, 50. Nije, izašlo je 50 i nešto posto. Dobro, pazi, ne krade se više na listićima, to je preživljeni nivo krađe. Šta ti misliš, šta radi Veljko Odalović u Beogradu? Čovjek koji večito namešta izbira. Pa ne znam, zadnje mu je ono nameštenje, ono bavi se nestalim licima i tako što je... Čekaj, prvo je stalno predsjednik komisije za izbore, koliko si jesi. Pođi unazad da vidiš na koliko je on izborima bio predsjednik komisije. Tako je. Molim? Ali vidi, ne krade se više na izborima na taj način. Ja ti kažem, stvar je mnogo ozbiljnija. Da oni kradu na listiće, na crne kuglice, ono što su radili komunisti, pa to bi bilo jednostavno. Nego je jednostavno ovde mantra. Znači, ovde stalno se ovom narodu, zato ti malo pre sam rekao, ono, kad si ti počeo možda s pravom, možda ne, u kritici nekih ljudi i tako dalje, ovde se stalno ovom narodu isijava prema njemu se zastrašuje se pričom da je on prljav, masan, zao, da je nesposoban, da je sklon korupciji,
da nema nikakvih kapaciteta da, poštovanja da prema jeste da nema nikakvih poštovanja da prema svojim svetinjama i to se dokazuje ni pričom prema predsima, ne, ni prema ali pazi, to se onda dokazuje pričom o nepodopštinama koje su urađene koje je taj narod uradio kroz predstavnika šta, prvo svojih organa bezbednosti vojske, policije i tako dalje u ratovima 90-ih kroz manipulacije koji su ti isti organi nastavili posle 2000-ih. Onda da to se radi tako što se vrši propaganda protiv crkvenih velikodostojnika, tako što su razni izvrguju se svi ruglu, nalaze se oni stari spavači UDBA i spomenju se, znači vrši se destabilizacija svih vrednosti ovog naroda da bi narod... Čekaj, brate, pa sam patrijarh izjavi da je on ekumenist. Čekaj, pa znaš šta znači... Sam patrijarh izjavi. Čekaj, ali znaš šta znači ekumenizam? Zna. Pa šta? Da ja idem sa svima da se molim u crkvi. Ne. Znači, izvorni patrijarh vaseljenski, na latinskom se kaže ekumenski. Vaseljenski znači ekumenski. Znači, prvo, da znamo šta šta znači. Znači, kad neko kaže da je za vaseljensku... Budemo slušali naše svece, svetog Justina, svetog Nikolaja i ostalih. Ali čekaj, samo... Znaš, su rekli u ekumenizmu? Pa ne, naravno. Da je to jeres svih jeresi. Tako je. Tako je. I da, ako hoćeš nekoga, ali da vidiš je, da li je ispravan ili ne, pitaj ga samo šta... A dobro, šta ti misliš sada o susretu patrijarha Kirila sa takozvanim papom? Šta misliš o to? Mislim da je to ogroman pad Ruske pravoslavne crkve. Pa, duhovni pad. E, vidi, samo ću ti reći jednu stvar. Znači, evo vidiš, to ti je sad prilika da utvrdimo kako nekim stvarima treba biti odmeren i umeren. Znači, to je diplomatski sastanak gde neki, ne znam da li si pratio kako je došlo do tog sastanka, gde neko ko deklarativno, ja moram to tako da kažem, da se ne urede neki možda iskreni vernici, katolici, ali za mene je Vatikan crno zlo. Znači, Vatikan kao institucija, ne pričamo o širokim slojevima vernika, katolika, pogotovo u Latinskoj Americi, ne znam, Španiji, Italiji i tako dalje, gde sigurno postoji puno čestitih, časnih ljudi koji ne shvataju da u samom centru, srcu te organizacije, zemaljske, nažalost, koje oni pripadaju, sedi. Ali ako ta sad organizacija deklarativno na nivou simbola, kaže, on je poručio ruskom patrijarhu, pristoje na sve uslove, kaže, vi birajte mesto i vreme kako ćemo se sastati. Znači, krajnje snishodljivo. Znači, i Gospod je seo sa farisejima i carenicima da večera. On je ih odbio i rekao, vi ste prljavi, masni, zli i neću s vama da imam nikakav posla. Jel ne trebuje zdrav leka, nego bolestan. Tako da, znači, drugo je, samo dozvoli, znači, drugo je pristup, znači, svaka vrsta rigidnosti, isključivosti nije u duhu hrišćanskom i pravoslavnom. Znači, da ga je pozvao, ne znam, ajatolah iz Teherana, on treba da se sastane s njim. Znači, nije to sporno. Ne, brate, ja ću nešto te posvetim. A drugo je ostvarivati euharistijsko jedinstvo sa nekim, prihvatiti nečija nepočinstva i tako dalje. Znači, naravno da oni treba da se vrate jednoj sabornoj apostolskoj crkvi. Znači, ko da se vrate? Pa katolici su otpali. Katolici. Otpali od jedne saborne i apostolske crkve, ali tako? Da. Oni su podelili crkvu, a ne... Nisu oni podelili, evo vidiš. Oni su izašli iz crkve. Oni su otpali od crkve. Otpali, da, upravo. Znači, oni su otpali od crkve. Otpali, a ne... E, sada, da li čito si Sveto pismo, verovatno, i znači, onaj tamo otac u onoj evanđeoskoj priči prima onog svog sina koji je bio najveći bludnik i prima ga nazad na trpezu. Znači, ta vrata moraju da budu otvorene. Da li su se oni vratili, pokajali, kaže, evo, braćo, nisu još. Mi smo napravili grešku, napustili smo. Pa nisu još, to je proces. Vratili smo se. I da li su oni tražili oprošta i pa im nisu. Pa šta onda? Pa čekaj, ali ti mu napred zatvoraš. Pazi, ne, ja mu ne zatvaram, mu nije samo, došlo. Gledaj, ti kad razmišljaš o njima, trudi se da razmišljaš ne samo o njihovom kleru i njihovim velikodostojnicima, po znacima navoda,
koji su deo te crne strukture vatikanske. Uvek se seti da postoji tamo neki Meksikanac siromašni koji se iskreno krsti ispred svoje crkve. Znači, ne smije, jer ti njemu zatvaraš vrat. Vatikana i ruske pravoslavne. Čekaj, ali... A ne tamo nekog čekaj, iz Meksika. Čekaj, stani, a gde je bio? A gde je bio ovaj sastanak? Na Kubi. A šta misliš, zašto je ruski patrijarh izabao da baš bude na Kubi? Pa nije mi ni toliko značajno. Kako ti nije značajno? Pa ti misliš da njemu slučajno baš palo na pamet da baš na Kubi ovaj pravi sastanak. Ti misliš da je to... I da je bio u Jerusalimu isto. Pa nije isto, čekaj. Znači, ovo što sam ti rekao sa siromašnim, kubanskim ili meksičkim vernikom ima svoj smisao. Znači, ništa se ne radi kod ozbiljnih ljudi slučajno. Nije ruska patrijaršija, gran produkcija, pa da kaže, evo... Ja, znaš ti ko sletio... je organizovao sastanak pape i ovog ruskog patrijarha? Ko? Ilarion iz Ruske pravoslavne crkve, čiji je duhovnik umro na nogama papi. Pa dobro, ti si sklon tome, ti si sad... Još jedno sam ako mogu da ti kažem. Moraš da se čuvaš te isključivosti, jer ti koliko vidim ti ćeš da kažeš da je i ruski patrijarh deo zavere, i Putin je deo zavere, i svi su deo zavere, i onda mi možemo samo da odemo na mesec i da... Ne, pa mislim šta? Pričam ti da ko je organizovao. Pa nije, nisi u pravu, odmah ti kažem, nisi imaš da. Pogrešne informacije. Znači, tražili su iz Vatikana više godina da se sastane ruski patrijarh sa njima pod uslovima koji ruski patrijarh izabere. E sad, ako ti smatraš da treba odbiti sastanak sa nekim, čak i sa neprijateljem, iz nekih razloga, to onda, kažem ti, nije stav koji bi mogao da se brani sa hrišćanske stanovište. Gde i bolest... Ti možda razgovaraš. Pa, čemu je problem da se razgovara? Ali zna se da ne može da bude papa taj koji je otpao od vere ravnopravan nijednom patrijarhu. Pa, ko je rekao da je on ravnopravan? Gde si ti to vidio? Ne, on samo sebe zamišlja da je mnogo veći od svih. Pa kako ako je on se snishodio i prihvatio? Ovo je velika pobeda Ruske pravoslavne crkve. Oni su prihvatili pod uslovom, evo, pa čitaj zapadne medije šta pišu o tome. Vidi. Kako se Englezi sad ismevaju papi zbog toga, jesi čito to? I uzmi, pogledaj zapadne izvore šta pišu o tom susretu. Kako je faktički vidi. Papa... Još jednom su se papa i ruski patrijarh sastali. To je bilo za vreme Ivana Groznog, ali se ne sećam godine imena patrijarha ruskog. I kada je ruski car saznao da je ovaj bio kod pape, znaš što je uradio? Pa znam, nije bio kod papa. Znaš šta mu je uradio? Pa znam šta mu je uradio, ali moraš da shvatiš da je tada pod opasnosti nije bilo to vreme, je bila potpisana unija. Znači nije to bio neki sastanak tek onak. Naš srpski patrijarh je odbio da ide. Nismo u to vreme imali patrijarha, ali dobro, ajde dalje. Nije, Srpska crkva nije bila prisustvovala. Nije prisustvovala, da. Ruska jeste, ruski car je odrezao glavu patrijarhu rusku. Znači, nemoj da idemo, ja ti kažem, vidiš, sad, evo jasno, evo, kroz ovaj primjer, znači, potreba imanja mere. Znači, nemoj, trudi se da imaš meru i kroz tu meru, kroz taj pristup, možemo da napravimo neko rešenje. Ako idemo rigidno, znači, evo sa ovom pričom, evo, zamisli da ideš sa ovom pričom kao zvaničnom pričom država. Ovo to nije državotvorna priča, to je priča o sukobima i podelama. Gde ti kažeš da, eto, akt, recimo, patrijarha ruskog je ravan aktu o tom kome je odrubljena glava. Naprimer, to su rigidni stavovi. Posle tih stavova možeš samo da očekuješ konflikt. Nema iscelenja naših snaga. Jeste, pričom šta je bilo. Pa ne, ja ti kažem, znači... Ruski car mu je odsekao glavu. Pa nije, ali nisu iste okolnosti, znaš, mešaš malo. Nije pa jeste, nije bilo istog dana. Pa ne, nije istog dana, nego je potpisana unija sa papom, razumeš? Znači, to ovde bi bilo isto da je ovaj otišao u Rim i potpisao uniju sa papom. Znači, a razgovor jedan i unija, složit ćeš se, nije isto. Na ovom, si čitao saopštenje sa tog sastanka? Čitao. Pa si vidio da je ovaj papa jedan od prvi put priznao i odrekao se da je politika unijatstva i pokatoličavanja pogrešna politika koja je vođena. To je direkt... A šta radi sad trenutno u Ukrajini? Pa dobro, ovo je to osudio. Osudio? Pa vidi da im je on naredio da to ne rade. Pa čekaj, nemoj da si naivan, pa nije on to radio iskreno. Pa nije iskreno. Ali deklarativno, zamisli da izađe sad Barack Obama i da deklarativno osudi
akte ove koji su se recimo dešavali u Siriji protiv regularne vlasti. Naravno da niko ne bi verovao, ali kad bi on izjavio i osudio to, to bi bio veliki recimo uspjeh ruske diplomatije. Kao što je ovo veliki uspjeh diplomatije Ruske pravoslavne crkve, da su doveli jednoga papu da to kaže. Sad ću ti kažem, ajde, pustimo sad i ruskog cara i papu i da. To je malo sve dalje od nas i vremenski, a i nije ni geografski, a vremenski nam možda tako i blizu u istom vremenu živ. Reći ću ti u Gračanici šta se dešava. Sve dok smo mi odbijali saradnju, ne odbijali saradnju u smislu da s vama nećemo da razgovaramo, dok nismo prihvatili stvaranje šiptarskih institucija po Gračanici, nama je bezbednost bila daleko bolja ovdje. Tačno. Od kad su došli oni, slažem se, koji su ovdje počeli da prave od srpske Gračanice, multietničku Gračanicu, nama je sve gore i gore. I ovo, sve dok on nije prihvatio saradnje sa papom, ja mislim da je bio mnogo bolji i da je čuo dušu i svog naroda. Veruj mi, to malo po meni mešaš, malo babe i žabe. Znači, ovaj, za prvi deo si da upravo. Ako hoćeš da me se slušaš. Hoću, naravno. Vladika Artemije odbija da bilo šta potpiše sa šiptarskom vlašću. Sa šiptarskim građanskim firmom. Sa šiptarskom državom. Pa dobro, tako. Sa njihovom institucijom za zaštitu spomenika. Tako. Ne prihvata da šiptari obnavljaju manastiri. Jeste. Dolazi sadašnji patrijarh, krši kanone crkveni, koji su znači nepromenjeni. Nije ih pisao ovaj... Kakve kanone, samo i to pojasni. Ne može da se on meša na teritoriji eparhije bez odobrenja trenutnog vladike. E, eto, to je prekršio. Dobro, da, ono njegovo suđenje... Alo? Suđenje, ovaj, ali to moraš da shvatiš da se to nije desilo prvi put sada. Ali prvi put, na Kosovu se prvi put dešava na Kosovo, da eparhija potpisuje sa šiptarskom državom ugovor. Potpisuje sa UNESCO-om i sa šiptarskom državom. Šiptari obnavljaju manastire. Pa desilo se i u Bosni i Hercegovini. Je li ti to poznat? Pričamo o eparhiji ovdje, a ne o eparhiji, imamo mi dosta, hvala Bogu, eparhiji. I šta sad, evo vidi sad. I šta se dešava? Ti si recimo u pravu za to. Vladika neće da prihvati, da potpiše. Oni krše crkvene zakone, Božje zakone. Dobro. Potpisuju iznad njega. Ako si ti Božji čovjek, zašto krštiš Božje zakone? Ako ti poštuješ crkvu, zašto se mešaš u eparhiju? Kaže, ako si ti... Zašto se mešaš? Vladika, zašto si grešan? Pa grešan je. Čekaj. Kao i mi što smo grešni. Nije, ne radi se to grešan. Radi se o tome da je i taj naš patrijarh u cenu. Vidi, ja ću ti reći otvoreno. Znači, to je bio totalan promašaj. Ali za taj promašaj... Mogu li još malo da pričam? Evo, samo ti odgovorim, no, pa možeš. Znači, to je bio totalan promašaj i to neprijatelj je postigao ono što je hteo. Znači, to što se dešavalo oko vladike Artemija su bile duboko upetljane neke obaveštajne službe koje nisu srpske. Da. To valjda ti je poznato. Ali su ovde izvođači radova morali da budu Srbi. To, da I su bili... Srbi. Samo da ima ime, ima prezime, ima datum rođenja. Tako je, ali vidi... A mi o tim ljudima nećemo da spomenemo, pričamo o kolektivnoj odgovornosti svih Srba. Ne, nema kolektivne odgovornosti svih Srba, to su plaćeni strani. Pa ako nema, recimo, ko je to radio? A vidi se ođu ti... Ko je to uradio? Pa ne znam, evo reci ti. Evo ja ću ti kažem, uradio je današnji patrijarh Irinej. E, pa je, cetam. Molim, on je metno svoj potpis. Čekaj, vidi, gledaj, znači ne pričam ti o tome. Ovaj ovde koji glumi vladiku, evo ga tu, 100 metra od mene, nije ni toliko. Koji glumi vladiku ovde, koji... Ti sa tim pristupom nećeš rešiti ništa. To ide samo u korist naša šteta. Dobro, brate, jel tebi da ovde... Kako nestaš, jel ti ideš u crkvu nedelju? Idem, ali ne na liturgiju sa ovima. Čekaj, dobro, jel bi ideš na liturgiju, ideš? Idem tamo gde se služi... Ne znaš ti ono na liturgiji? Pa čekaj, ideš si u liturgijskom jedinstvu sa... Srpskom pravoslavnom crkvom, da. Jesi, znaš kako ide deo koji ali se mole... Ali oni su napustili Srpsku pravoslavnu crkvu. Samo dozvoli, znači ti znaš da se... Prvo ovo što si rekao za patrijarha nisi u pravu. To je broj jedan. Broj dva, znači taj nesporazum koji se desio i ta... ishitrenost i to, ta greška koja je napravljena u vezi patrijarha. Otkud ti znaš da je nesporazum ili da, nije, da on to nije... Vidi, veruj mi da ja imam neke informacije odavde. Pa ja imam neke informacije koje... Nije krivica bila samo na jednoj strani. Znači,
niko u tom nesporazumu nije bio ispravan do kraja. A to se odnosi i na Vladiku Artemiju, ali bolje da ti ne pričam, jer bi onda ušao u tvoju argumentaciju. Mnogo što šta postoji tu i sa strane, jer u pravu si za nekanonsko delovanje, ali bilo kanonski da jedan monah umesto dode i povuče se u pustinju i provede sledećih 20 godina u podvigu i molitvi, faktički dozvoli da se oko njega formira jedna vrsta raskolničke crkve. Nije u redu. Isto tako kao što nije u redu ovo što su ovi njemu uradili. Znači, niko tu nije nevin. Vladika nije formirao raskolničku. Niko tu nije nevin. Ama nije tačno da je formirao raskolničku. Pa nije formirao, ali je dozvolio da ljudi jednostavno opšte u tom nekom nekanonskom jedinstvu, što je stvorilo podel. Kom nekanonskom? Pa ja sam išao na liturgiji kod Vladike Artemije. Vidi, znači, vidi, u primere, samo ću ti navesti primere iz istorije crkve. Znači, dešavalo se i ranije u Vizantiji, u pravoslavnim zemljama, da određene crkvene strukture sa patrijarsima na čelu se ogreše od neke svetitelje. Pazi, da li ti možeš da shvatiš da je bio progan jedan Grigorije Palama, koji je i koji je bio kažnjevan od patrijarha tadašnjeg Kalekasa, pa je bio izgnan, ali on je svoje izgnanstvo i svoj krst svog stradanja prihvatio onako kako je prihvata jedan pravoslavni monah. On se nije bavio politikom i agitovo protiv tadašnjeg patrijarha na politički način, kao što je ovde rađen. Nije. Iako je imao... Nije tačno. Znači, Vladika Artemije nikad nije agitovo protiv... Šta nije agitovo? Pa ne, mislim... Pa ja sam bio... Nije agitovo protiv patrijarha i protiv Vladike ove, pa ti onda nisi izlužao šta je on pričao. Znači, niko tu nije nevin. Kako su ovi udarili po njemu, tako je on njima odgovorio. Znači, potpuno je tu zamešateljstvo, ali to su naše, naša muka, zajednička. Jedni su, jedni i drugi su naši. I ovi što su to uradili i on što je bio tamo, svi smo mi, to je naša zajednička muka. I mi sad ako krenemo međusobno, i ako mi krenemo međusobno, pa šta sad, i Amfilohije je, znači, neko ko je učestvovao u tome, je li tako? Znači, onda ti, mislim, o čemu pričamo? Dobro, dobro, samo. To je izazivanje podela, kažem ti, to nije put koji će nas povesti u nešto što je isceljenje, iskupljenje u celini. Ali isceljenje da ja idem na liturgiju sa ekumenistima, nije sigurno. Pa što bi ti išao na... Samo ja ti kažem, ti kad kažeš ekumenisti, ti misliš na katolike, da? Pa ekumenizam je zajednička molitva i katolika i pravoslavaca. Pa nije to, to ljudi ne znaju, to su ovako u medijima ljudi prvo, znači ekumenizam je, znači nešto drugo znači, znači ekumena znači nešto drugo, znači vaseljena, razumeš, znači a to što su nam učitali putem medija, da to, a o, stvarno su... Ili ideš ti na liturgiju, nego da ti pitam? Idem. Jel slušaš liturgiju po Jovanu Zlatustu? Slušam. Jel se sjećaš tamo kad kažu... Oglašeni, iziđite, iziđite oglašeni. Jeste, tako. I da niko od oglašenih... Da, to je i po Jovanu Zlatoustom i po drugim. Do tog momenta, onaj ko nije pravoslavac, može da bude tu. Od tog momenta treba da izađe. Tako je, slažem se. Ali zašto na mojim liturgijama, zašto se zajedničko služi liturgija sa katolicima? To je pogrešno. Gde je to služeno? Pa, znaš njega gde je služeno to? Molim? Enoti Grigorije, Nimak... To je pogrešno. To je nakaradno, tačno. Enoti, vladika Šabački, Lavrentije, čita u eparhiju, odnao kod pape, ljube papiru ruku, dobijaju papino prstenje. To je sve pogrešno, tačno, ali sad ti recimo... Pa čekaj, sve je to što kažem, pa čekaj, pogrešno, kako ćeš oni to rade, ja se s time ne slažem. Ali ti nastupaš, vidi, u čemu je ono što se ja ne slažem s tobom, znači ti nastupaš sa stanovišta sudije. Ne. Ja svedočim ono što sam vidio, duše na internetu gledao, kako ljube ruku papi, kako im papa daje prste. Samo nemoj da nikad zaboraviš da to šta su oni radili kod pape i kako je neko išao, da je to nečiji projekat. Nemoj da zaboraviš da je neko bio tu izmanipulisan i nije znao šta radi. Znači, nemoj da misliš da je neko radio s tom namerom od naša. Ajde još jednu činjenicu navešću ti u vezi. E sad, kako ćeš ti da ideš? Zašto je Putin... Recimo, Rusija insistira na pomirenju crvenih i belih. Zašto se tamo ne stvaraju? Šta misliš, je slučajno ovde što se u sred ovih sad naših podela fabrikuju nove, recimo, iskopava se rehabilitacija Milana Nedića? Kuda je to bitno sad? Pa ti misliš da se to slučajno radi, da je to palo nekom na pamet, onom njegovom unuku, baš sad? Čekaj, što ne bi bio rehabilitacija?
neka virtualna Milana. A čekaj, bre, ne ulazim u meritorum same stvari, ali ti misliš da je slučajno to pokrenuto? Pa na zašto je pokrenuto? Što će Srbi da reaguju ko ti? Što će odmah se posvađa komšija s komšijom i reći će, ovaj će reći, treba da se reke biti, ovaj ne treba. I to je još jedna linija podele. Razumeš kako oni rade? Dividi et impera, znači jednostavno. Zavadi pa vladaj. I sad ćemo mi u međusobicama da provodimo vreme i tako dalje, a ne da širimo neko jedinstvo. Lako je posvađati ljude. U čemu jedinstvo? Što te pitam? U čemu jedinstvo? U izdaji vere? U ekumenizmu? Pa neću da idem tamo. Pa ja ti kažem, ako je za tebe... U tome da se ujedinimo. Ako je za tebe... Čekaj, možda se ujedinimo u odbrani srpstva, vere, nacije... Kako ćeš ti da se ujedinim? Pa dobro, da, eto, na primjer. Ali neću s njime da se ujedinim da papa meni bude tamo nekog... Pa što bi se ti to uradio? Otkud onaj ko ti bude rekao da ti papa bude bilo šta, ne možeš se s njim ujediniti. Ali, nažalost... Da kažem, kad jedan moj patrijarh kaže za sebe... Evo je snimak, mogu ti pošaljem linku. A znam, gledao sam. Ja sam, kaže, ekumenista. Ej, vidi da ti kažem ovaj... Znači... I drugo, ovo je još jednu bitnu stvar, aj kod vladike Artemije, pošto smo počeli od toga, pa otišli mnogo daleko. 2004. vladika je podneo tužbu protiv NATO pakta. Dobro. I onda je traženo od njega da povuče tužbu. Vladika je odbijao. Znam. I onda zaseda... sinod, pa sinod molbu on odbija, pa zaseda sabor i da bi se oni rešili vladike i radili ono što im Amerika kaže, morali su da skinu vladiku Artemija, da ga proglase ovakvim i onakvim. Dobro, a evo ja tebe da pitam nešto drugo. Pošto ti to gledaš crno-belo. Crno-belo. Pa ajde onda da kažemo, hvala Amerikanci što su nas bombardovali. Čekaj, Jel to hoćeš da im kažemo? Pa to samo lud čovjek može da kaže. Pa zašto da im ne podnese tužbu? I ludnom čovjeku da padne na pamet. Čekaj, zašto da im ne podnese tužbu? Vidi, gledaj, samo da ti kažem, ne pričam o tome. Je li učestvovao u raščinjenju vladike Artemije Amfilohije? Jeste. Dobro. Je li Amfilohije zajedno, je li učestvovao u raščinjenju vladike Artemije Atanasije? Jeste. Jeftić, jeste? Da. Dobro. Je li... Znaš kad je bio ovde protest protiv Briselskog sporazuma? I Amfilohije pevao ječan znjela kod su kod uvijek. Je li došao taj Amfilohije i rekao prvi jedini imao hrabrosti da kaže zajedno sa tim Atanasijem, ovo je najveća izdaja Srbije. Tako je bilo? Oni su učestvovali u toj izdaji. Atanasije. Pa čekaj. Ja lično znam i jednog i drugog, veruj mi. Ali i jedan i drugi su učestvovali u toj izdaji. Znaš šta, mislim, to tvoja priča stvarno, mislim, moram da ti kažem, ali nema... Ne pije vodu. Ne pije vodu, znači... Uzmi, pročitaj. To je priča koja mogu da se obraduju naši neprijatelji, znači da seire na tome da su za tebe, ti si tu sad rekao da su izdali ruski patrijarh, da je izdo srpski patrijarh, da je izdo, kako se zove... Pa kako nije izdo kad kaže da je komunista? Pa dobro, to si ti tako protumačio, da je on rekao da je komunist. To je rigidan stav. I da sa inovernicima služi. Evo, imaš snimke, imaš sve. Znaš šta, ajmo bolje na neku drugu temu. Ne. Znači, nećemo se tu složiti i nema šta... Pročitaj, od Gavrilovića. To nije svrsishodno. Ej, ovde se trudimo da budemo svrsishodni. Ja jesam za jedinstvo, ali ne za jedinstvo. Kako ćeš za jedinstvo da budeš? Ti si otvorio, ti otvoriš 10 frontova sa ljudima i kažeš ja sam za jedinstvo. Kako ćeš ti sad, evo, da budeš u jedinstvu sa nekim iz Ruske pravoslavne crkve koji poštuje jerarhiju svoje crkve, zato što... Znaš koliko je podela u Ruskoj pravoslavnoj crkvi? Pa znam, dam, ako bi se tako pričalo, Amerikanci bi pevali, brate. Podelili bi ih prvo u crkvi, pa u vojci, pa onda teritorijalno. I super, ovaj bi rekao tamo iz one oblasti. Vi lopovi tamo za Kavkazija, nećemo s vama da imamo ništa, vi ste krali kad ste ugrađivali vodovod. A ovi kažu njima, vi vamo iz Donske, tamo sa Dona, vi ste krali kad ste pravili naftovodi. Mislim, to su glupe priče, razumeš? To razloga za podelu uvek možeš da imaš da napraviš. Lako je deliti. Treba sabirati. Pazi, lako je deliti. Deliti može svako. To može svako. Nije vladika otišao. Za deliti, vidi, za deliti ne treba pamet. Da podeliš nešto, da staviš bombu ispod zgrade, digneš u vazduh, to pamet ne treba. Pamet treba da nam se napravi zgrada.
A da uzmeš, brate, bombu, da gruneš ispred grada i da digneš sve u vazduh, u besu, u očajanju, to videli smo ko radi i kako radi. Znači, treba budemo mudri malo, da se sabiramo. Nije pametno da mi stvaramo nove podele. To je nepametno, to je jednostavno neinteligentna politika. Ja ti navodim fakte, činjenice. Pa pazi sad, ti uzmeš i vidi. Da je ovaj potpisao sa šiptarskom državom. Čekaj, da te ja pitam nešto, Ti da treba je, se miriš sad... Da je tražio sad, da se povuče tužba iz Haga, ti ne Ti se sad miriš sa svojim nekim bratom i hoćeš se pomiriš. I on sad izađe, ovaj... Ti znaš šta si sve radio u životu i kako si radio. Ima nešto što si pogrešio, jel tako, ko svaki čovjek. Hvala Bogu, samo i gospodi su... E, tako je. I sad dođe neko, ti znaš ko dolazi da tuži na strašnom sudu. Ko tuži? Ko pravda, ko tuži? I sad ti se miriš sa svojim bratom i ti sad treba da izneseš sve ono što ga optužuje. A hoćeš da se miriš s njim? Nema tu mira. Tu je, to je pakleno stanje. Na tuže one nečastive sile, a anđeoske pravdaju. Brate, ja ih ne tužim. Ja samo kažem da to što radite... Pazi, seti se. Na svaku optužbu seti se nešto dobro što su radili. Evo, ti si naveo neke konkretne ljude, naveo si... optužbu. Daj da nađemo, da vidimo da su oni ceo život radili samo to ili su radili nešto dobro. Niko ne priča o tome da su... Pa ma, ne, pa niko ne priča, o tome treba da se priča. Pričamo konkretno o situaciji... Pa, ajde, ali gledaj, da bi bio uravnotežen na svaku situaciju za nekog čoveka koga znaš. Znači, daj celu istinu. Daj istinu i ako je uradio nešto loše, kaže i to, ali onda si duplo više obavezan da kaže, ajde, nešto što je dobro uradio. Znači, pa ja to je cela slika, to je cela ja slika. Ja prvo nisam sudija, ja ti iznosim činjenicu pa, šta ti je si, ovde. Ti si se zagledao samo činjenice koje su, koje nisu, ovaj, kažem ti, znači tako, to je neki pristup gde mi možemo... Zagledao sam se u činjenicu u kojoj vladi kad pa, te odnosije deli ordenje onima koji potpisuju briselski sporazum. E, pa dobro, je li on pomogao nešto dole tom narodu, taj vladi kad te odnosi, ili samo loše uradi? Šta ti misliš? Ja mislim da sve što je uradio, uradio je loše. A... Ako ti misliš da je pomogao time što je... Pa nemoj time, nisam te ja pitao čime, ja sam te pitao je li nešto pomogao, bilo šta. Nisam ti rekao koliko čime. Koliko je to malo u odnosu od onoga koliko je to uradio? Ali nešto je uradio, a ja znam i šta konkretno, pa ti ne pričam to. Pošto aj, poznajem, majke, ti kaži mi šta poznajem je te, pa neću u ovom kontekstu te pričam, poznajem te ljude iz Dečana, pošto sam lično upoznao te i bio kod njih i tu ima divnih ljudi, ti znaš da je on došao iz Dečana, je tako? Znači, nije on pao s neba tamo. On je bio i vozač Vladike Artemije, pa... Pa dobro, ali ja znam te ljude, znači nisu stvari crno-bele. Znam ja i ko je voleo, ko je bio vozač i ko je bio ovaj, a s druge strane znam ko je voleo da jede jagode za doručak, da mu se donesu. Znači, nemoj da pričamo priču, znači, sve ima i jedno i drugo, niko nije stvar crno-bela. Nije stvar crno-bela, stvar je muka naša narodna muka. A to takvi smo i tu smo gde smo zbog toga kakvi smo. Tako da to je to. Mislim da je to tražiti da se mi ujedinimo u ekumenizmu i izdaji. Ma zašto bi se ujedinili u ekumenizmu? Odakle ti pa taj... tražiš sa mnom da idem da se ujedinim sa čovekom koji je doveo ovde pre 2 godine šiptar i umelo da se pobijemo. A što bi se ti ujedinio s njim? Šta? Što bi se ti s njim ujedinio? Pa s kim? Onda o njemu pričam. Pa čekaj, stani malo. Je li ima neki narod tamo koji poštuje tog čoveka? Pa znaš ti šta je narod u crkvi? Evo sad ću da ti objasnim. Dođe naredba da svi veroučitelji dođu u nedelju na liturgiju sa porodicom. To je jedna masa ogromna koja je ovde. U Gračanici. Naredba da svi koji rade u eparhiji dođu na liturgiju. To je, ponovo se stvara treća masa. Naredba da svi sveštenici dođu sa porodicima na liturgiju. Naredba da svi koji rade u manastir civili dođu na liturgiju. I kad neko dođe sa strane kaže, jao što su ovi pobožni, gledaj koliko vole Teodosija. A ja kad prebrojim one koji nisu na platnom spisku eparhije, troje četvr. Slušaj, ajmo da se... To ti je zamka, brate. Slušaj, hajde da neku poruku ipak pošaljemo za kraj jedinstva nekog rešenja ili šta ti, kako ti vidiš ove rešenje te vaše situacije tamo i sa tim da zaključimo, oduži smo. Rešenje da se po tebi vode, prvo odlučuju da se zadrže oni koji su ovde. Ti ja, ti si, ne znam odakle si, ali mislim da nešto si dosta vezan za Kosovo. Poznaješ ovaj, da ona politika koja decenijema ovde vlada,
da se dovode ovde ljudi, da im se daju nekretnine, oni prodaju šiptarima, pa se ponovo vraćaju posle par godina, da je to jalava, besmislena politika, da su se samo promenili znači, ljudi. Znači, ovaj, po tebi je rešenje da se oslone na ljude koji su se opredelili da žive na Kosovu. Da, tačno. I svojim životima, svojim porodicama garantuju... Ne, ako ti misliš da je rešenje, ajde da svi ne, odemo, ne mislim, prodamo... Pa. Ne, čekaj. Bi. U redu, imaš drugi izbor. Ako je rešenje da prodamo, ajde svi da prodamo i u Beogradu... Ne, ja se s tobom slažem. Evo, ja samo se nadovezujem. Ja se s tom delu s tobom slažem. Tačno je, treba da se oslane na ljude. Ali ja sam, znaš, ja sam čuo, ti znaš... Grade po Prištini, jug, samo program, da ti kažem plava zgrada... koje je Milošević doveo... A čuo si onu argumentaciju za naše ljude južno od Ibra? Ja sam čuo i tu argumentaciju, a čuo si i ti bolje od mene, ti si dole živiš. Da. I ovaj, koja je, recimo, pogrešna argumentacija, koja kaže, koja je otišla prešla granicu, kaže, ne možemo mi da krojimo politiku prema ovima severno od Ibra, oni nisu pod vlasti, ne znaju kako je nama ovde u okruženju, mi mora da prihvatimo ove institucije. Čuo si za to? Ko je to rekao? Dan ti znaš i sam ko je to rekao i koliko i predsednika opština priča tu priču i kako su ušli sad u institucije. Kao realno je to. Ja, na šta ja mislim? Na šta ja mislim? Evo ja ću ti reći. Da mi moramo zadržati paralelnu državnu strukturu Srbije u svim delovima Kosova i Metohije koja će se oslanjati na državu Srbiju. Jel tako? Druga stvar, moramo na nivou realnosti, po zadatku ljude da uključimo i u njihove institucije i da iscrpemo iz njihovih institucija ono što možemo. Kao što su oni radili nama, sećaš se. Znači, oni su imali paralelni sistem svoj, a gde su mogli nešto da uzmu od Srbije, uzeli su. Je li tako bilo? Vidi, brate, ima nešto što moraš ti da priznaš ovde. Moraš da uzmeš njihovu ličnu kartu, tako moraš je. Da uzmeš... Tačno. To je ono što je iznuđeno. Ne moraš da izađeš na šiptarske izbore. Ne moraš, slažem se. Ne moraš da izađeš. Ne moraš da učestvuješ u šiptarskoj vlasti. To je, znaš kako je kad učestvuješ u šiptarskoj vlasti? Pa to, malo bit ću grub. Kao kad ti siluju majku, gledaš, ne možeš da sprečiš da ti siluju nekog tamo, pa kažeš, čekaj, ja sam muško da se pokažem, evo i ja ću sad to isto da radim. Tačno, to je budalaština. To je neminovno neče... Koje je stvar od te šiptarske institucije? Veruj mi da nisu Srbi odade. Da su sve to uveženi Srbi, da li su iz Beograda ili odakle, nebitno. Ili su to Srbi koji su nekad živjeli ovde, što je najveći problem, opet i ponavljam, nikad nisu ljudi koji ovde žive ovaj, forsirani, nego su forsirani uvek sa strane, dovođeni da pričaju o Kosovu i o Srbiji. I to je jalava više politika. I to je pljačkanje Srbije na taj način. Jer jedna Srbija odvoji pare za Kosovo, ovi majmuni sve to pokradu. Je to tako bilo ili nije? Slušaj, naravno da je, to je suludo, ta priča o degradaciji institucija i to je suluda priča koju su Srbi ugurani u to. Znači, ja ti kažem, treba da se vodi pametna politika da će Srbi da zadrže maksimum uticaja bilo gde, na bilo koji način. Severno od Ibra Srbija nije smela da dozvoli prvu uspostavu carine i tako dalje, ali šta je bilo, bilo je. Znači, sad u ovom trenutku šta treba da se radi, kako treba da se radi, to najbolje zna dole ovaj narod i država Srbija. Znači, mi dok ovde ne uspostavimo pravu politiku u Beogradu, ništa od toga mi može da pričamo i priču. Dok mi ovde potpisujemo IPAP sporazume i tako dalje, sprovodimo njihovu volju, to je neminovno. Sve drugo. Ništa, moramo da završamo. Baš smo kako se zove, eto, ispričali smo se dobro. Alo? Isključio si čovjek. Halo, ili me čuješ? Halo?